večeras nas je ovde skupio i mi smo se došli da pođeći u podnu Jaćimoviću. On je naš prijatelj današnji dana, kako je u Zvezdi počelo da radi i jedan od ljudi koji se bavi dubljom istorijom. Jer moj malenkost kad priča o dubljoj istoriji, ja prvo počnem od Miloša S. Milojevića, za koga i sad, verovatno, 95% Srba ne zna ko je. Nisam ni ja znao dok nisam upoznao profesora Dragoljuba Antića na jednom mestu. To je bilo davno kada smo počeli da se bavimo ćirilicom i tako dalje. Ali ja se ne stidim toga zato što ga čak ni neki ljudi iz njegovog sela Crne Bare, koje je bilo nekad veliko selo početkom 20. veka, imali su oko 40.000 stanovnika, tako da je Crna Bara bila jedno ogromno selo poznata. I po normalno Janku Veselinoviću, imaju oni generale tamo i tako dalje. Međutim, naravno, imali su i za vreme rata školu po imenu Miloš Samilović, koja je normalno 45. godine ugašena. I hvala Bogu, to se neko setio, te se ta škola i dan danas zove Janko Veselinović. Tu je profesor Dragoljub Antić i gospodin Zoran Stefanović. I oni će sada da nam ispričaju o ovoj, ja ćemo ovoj knjizi i o svemu onome šta zadire duboko u istoriju, jer konačno ljudi su počeli da talasaju i mi smo saznali da smo malo stariji od onih, ne znam, 1000-2000 godina, tako da, što kaže Sloba Filipović, naš drug, mi smo u stvari narod apostolske vere i sigurno nismo mi za ovih par vekova, kako se to kaže, tamo 6. i 7. vek, napravili sve ove crkve divne, a nego smo to radili sigurno dugi niz godina, tako da smo garantovano sigurno stariji od nulte, kako se to kaže, godine. Ja ću me hvala ti što si nas u ovom lepom broju skupio, ja ću sada tebi da predam reč, izvolite, posle ćemo malo da tamo budemo u onom drugom delu, a vidjet ćete zašto. Ja se zahvaljujem svima koji su došli, nadam se da će još poneko, ima ljudi koji su nam najavili da imaju neke druge volje da ćemo da ih kasniti, a ipak je to odabrani broj, koliko vidim ljudi po kvalitetu. Nisam i očekivao da ćemo u ovakvim uslovima mogu imati više, a drugo i ovo smo dogovorili na prečac, što bi se rekao sad kad je izašla knjiga. I pošto je on mali prostor, nisam ni mislio neku promociju da tu imamo, nego u Ruskom domu, ali sad je ova situacija kakva jeste, dok se malo ne smiri, ne možemo to da organizujemo. A moguće je da dogovorimo uskoro da to bude i na Mašinskom fakultetu, jer je skoro bilo jedno tamo jedan niz predavanja, jedno veče posvećeno velikim srpkinjama, da kažem, heroinama, tako da kažem, nauke i umetnosti. I među njima je bilo reći i Olgi Pjanović, Vuković, koji sam ja imao čast da dočekam u svoje vreme u Aranđelovcu i da za života, znači, možda, ja ne znam da li ona još neku reč, tako nije sigurno do kraja života izrekla kako je tamo na toj promociji, ona nije mogla govoriti, ali je meni šapnula da je bila uzbuđena i plakala kad je pročitala šta je Ciprijan Robert napisao našem jeziku. Ja ću pokušati da govorim, znači, najjezgovitije i svaku moju reč, mislim, ako pratite, ko malo je čitao ove istorije duge i starije, a i ova vremena koja su sada na dnevnom redu, tako da kažem, eskatološka, a ja ću govoriti o tome malo, ima toga u knjizi. Ako me pita, ja ću govoriti na svako pitanje i o sadašnjosti i budućnosti. Znači, ali u najkraćem, prvo da predstavim moje ovde prijatelje i saborce, ko je prvoborac, ne znamo, vidjet će, vreme će pokazati, ali svi smo u nekom nizu. Trebao je, ja sam ga tako stavio i toga, istoričar Mitić, Aleksandar, da eventualno dođem, međutim, tako je vreme i on ima čela čovjek istoričara, nema čega da živi drugo, pa se bavi, a sad je cvetno vreme, mora oko toga dosta da radi. On je bio ovde prisutan, ja ću pokazati njegove knjige, šta one govore, bio je u Ruskom domu, rekao mi je, i tako, znači, ja sam ga već upoznao, njegov rad je doprinos o našem radu, čuti o čemu je reč, i
evo predstavljam ovoga prijatelja po koga sam skoro upoznao, ovog sa leve strane, sa desne, već dve decenije smo u borbi. A ovo je gospodin Stefanović Zoran, koji je bio saradnik pokojnog našeg velikog arheologa Đorđa Jankovića, sa kojim sam ja sređivo i mi svi pa pre svega, ali da ja sam neposredno s njim i u kontaktu, i koji je po obrazovanju, on će sam reći, sad je vrlo interesantno, vidjet ćete da sve ovo nije slučajno. Znači, on je sad postao predsjednik Udruženja, kako se zove, Dramski pisac Srbije, a mi je govorio o jednoj istorijskoj drami, Trojanskom ratu, Ilijadi, Odisej, tako dalje. I isto vreme i bavi se i filmom i, kažem, istraživač je po vokaciji istorije i kulture, što je simbolično. A s moje desne strane je Dragoljub Antić, mi umetno mu naše ovo tvoje, ja imam jednog prezimenja kao još živ, Milutin Jačković, on je hirurg bio tu na DNA, pa tamo negde je bilo polju, pa moram da stavim ja ovo srednje slovo, mislim, očevo, mene pomešaju, a on po ocu, kako beše, Petra P. Antić, znači nuklearni fizičar, da se ne zabunite sa njim istoričnim, ima ljudi koji je vrlo malo i znaju, ste pa čuli tu neka se onaj pojavljuje, Anticem, znači, ali čovek koji, po mom sudu, bio dobar nuklearni fizičar, to je nesporno, i radio u Vinči, imao i odgovorne funkcije, ali mislim da je u ovoj oblasti, kako da kažem, po nekoj sudbini ili proviđenju, ili kako smo se mi udružili, naravno, ja ću vam reći po skopu, kad ja budem izlagao kako sam ja ušao u priču, a nisam hteo da se bavim uopšte starom istorijom, uopšte čak ni istorijom, iako sam je voleo u školi, književnost, istoriju i geografiju, to mi je bila ljubav najveća, a za ovo otkriće to neophodno, znači mora da se to dobro zna da bi moglo uopšte da se uoče neke stvari. Kažem, ja ću vam objasniti kasnije, nešto je simbolično, vidjet ćete u vremenu, i mi smo na neki način ovde odabrani, izabrani, naređeno je da radimo ovo i odvajamo puno vremena, novca, života da bi uradili nešto što je neko pre nas trebao da uradi i što su upravo i ljudi koji su plaćeni i u akademiji, na fakultetima, trebali da rade decenijama unazad, od kad smo se makar oslobodili ispod turskog iga i ovoga germanskog, ali, nažalost, vidjet ćete, oni su radili suprotno. Znači, radili su za te naše osvajače. Imamo rezultat ovaj koji sada imamo, politički rezultat. Dakle, on je isto, otprilike u slično vreme, isto, možda isti godine, malo možda kasnije, krenuo od mene da izučava staru istoriju, pošto to radio u Vinči, pa onda mu je tu prolazio nalazište i tako dalje. I ja mislim da, naravno, mi ne bi, ja uvijek to ističem, pokojni Deretić ne bi mogao da, njegov onaj deo, tako kažem, i doprinos koji je on napravio, ne bi mogao da se dovrši, da nije njega bilo. Ja sam ga, sticam okolnosti, ne ovo sad radi neke razne, ne znam, hvale i tako dalje, nego kako se to događalo, mi smo se udružili, pričat ću vam ja to kasnije, u koje vreme, krajem prošlog veka i početkom, i gde i kako, ali trebalo je to nastaviti, jer mi Srbi imamo ovaj problem, neko je malo pre rekao jednu reč, ne znam, čak sam zaboravio, ali negativno kakvi smo. I onda on je došao kod mene, ja kažem, kako si s njim? Pa dobro, kaže, samo se drži njega. I evo, stigli su, oni su uradili jedan komplet velike knjiga, znači veliki komplet, to nikad nije uradio, znači istorije Srba i Rusa, znači istorije civilizacije, ovog podneblja uopšte, Slovena i tako dalje, a pošto se Dragan, ja ga tako zovem, on voli, da se tako zove, pa jeste drag čovjek, jeste drag čovjek, mama ga tako zvala, ja sam išao da vidim njegovu mamu, da vidim kako je to čovjek koji ga je rodio, tako dalje, on dolazio kod mene, pa moja majka kad je izašla, ja sam to pre jednom prvi put rekao, i tamo kad smo bili kod mene na poslu, on je došao na neku promocicu, Krošaljivo je bila ozbiljna, pa su ovi moji kolege bili žao, oni koji ih interesuju, zaista su gledali. Moja majka kad je on došao, pa moramo malo anegdote da se ljudi opuste, isto vam gote, to su istine.
Pa, u knjizi, ima reči. Ja kažem, dobar čovjek, naravno. Eto, iz tog našeg saradnje, našeg tog nekog dobra je urađeno, znači, toliko koliko nikad nije u istoriji srpskog naroda urađeno, i pokojni Đorđe meni rekao, znači, mi smo bili jednom i na televiziji u Banja Luci, svi zajedno, znači, naš trojica i Vesna Pešić izdavač, ali on je meni pre toga rekao da smo mi uradili do tada, dok je on bio živ, on je umro pre kogreš. Jeste, on je da smo uradili više nego za nekih 14 godina, koliko on pratio to naš rad. Ima, evo, i Sloba Filipović, i on je ove malo doprinosio i radio. Znači, više nego 150 godina, znači, naša istorija, istorijska nauka i arheologija i tako dalje, na ovom polju stare istorije. I evo, ovde se nešto tu sublimiše i kruniše. Dakle, evo, ja sam njih predstavio, ja bih dao reč ovome mlađem, znači, borcu, pa ćemo ovaj mnogo iskusniji i koji je sve dobro proučio, moći da vas uvede. Te je moj, ja ću posao na kraju. Da. Dobro vam večer. Zoran Stefanović, čovjek koji je svaštar i trozao na dvije, što se kaže. Mnogi dobri filmovi, komedije počinju sa rečenicom. Mnogi dobri filmovi i komedije počinju rečenicom, sigurno se pitate otkuda ja ovo. S jedne strane, teme kojima sam se bavio, a večera su teme autohtonosti Srba i Slovena i njihova mogućnost da su ljudi Trojanci, su teme kojima sam se ja bavio. Evo sad će biti ovog proleća, početak 32. godine, dok se profesionalno bavio. S jedne strane, nisam imao ustezanja na tom predstavim i kroz umetnost, drame Slovenske orhijevalce za Olgu, roman Merigaši, treći argument. Sa druge strane, još sam nemilosrednije bio onome što je bio naučni, kulturni, istraživač i obrazovni. Bilo da sam imao priliku u stotinak tekstova popularne nauke, recenziranih tekstova, kao urednik, izdavač i saradnik Đorđa Jankovića, Novakovića, Ranke Kumić, Marija Linejija, bilo kao i sam istraživač. Međutim, ono što je sad vrlo čudno za ovu večerašnju priliku, a ona mi čini i čast i radost, s obzirom i koga vidim preko puta sebe kao sam mislioc i sagovornika, naročito s kim sedim ovde, to je da se ja prvi put pojavljam u jednom određenom krugu srpske kulture. Jedan drugi krug tamo, Knez Mihajlović, ih zove Derdićevci. Ja mislim da je pitanje mnogo kompleksnije. Ja sam moje delovanje zadržao u ova druga dva navedena oblika, znači umetničkom i strikto naučno-istraživačkom, jer sam smatrao da je taj deo fronta previše tanak, previše ugrožen, a da ono što je bio pristup pokojnog Derdića, nekako bude dozvoljeno da kažem, u suštini negde bio malo drugačiji od onoga što je bilo veliko nasleđe njegovih prethodnika. Jer ipak je tu zgradu napravio neko ko je imao jače temelje, to je taj niz Solović, Kolar, Dankovski, Šafarik, Miloš Milević, ne zaboravimo na njegovo duboko naučno obrazovanje i ipak strogu metodu šta god da je mogo da objavi. I smatrao sam da je to što je davano u 90. ili pre toga u stvari bila municija jednom krugu strogo kontrolisane nauke, ideološke nauke, nauke koja je u suštini okupatorska, koja je paranauka sa tendencijom pseudonauke i koja se krila iza Filozofskog fakulteta, Akademije nauke i drugih ustanova, gde su oni polemisali sa pokojnim Derdićem da ne bi morali da polemiše sa svim kolegama sa Filozofskog fakulteta. Pri tome mislim ne samo na Đorđa Jankovića, ne samo na Relju Novakovića, mislim tu i na pokojnog Srevića, mislim tu na Tibora Živkovića. Uglavnom, do danas postoji jedna vrsta dimne zavese gde je polemika sa knjigama iz uslovno rečeno publicistike na naučne teme se koristi za neobavljanje svog dela posla. Mi vrlo dobro u 200 nešto godina znamo šta su uzusi i metodologija nauke u zapadnom smislu i u planetarnom smislu. Mi ovde imamo na delu
jedan dobro ustrojen sistem klasifikata, bez obzira što je nakupljena suma naučnog znanja planetarnog, umeđu vremenu sve to demantovala. Međutim, večera sam ovde smatrajući da gospoda sa kojima sedim, da daju vrlo jasan doprinos svojim radom onome što je meni taj ključni deo, a to je jedna proverljivost podataka. Gospodin Antić je dao čak neku vrstu, mogu da kažem, neke male revolucije doprinosa u paradigmi, doprinosa u metodi, vodeći na stvar još 90-ih u pravcu fundamentalnih nauka, da mi imamo samerljivost, kvantifikaciju preistorijskih i etnogenskih fenomena. Sa druge strane, gospodin Jačimović, koliko god bio hrabar i kreativan u stilu, u žanru, u načinu svog izlaganja, vrlo, odkako smo se upoznali, verujem u njegov osjećaj za filozofiju istorije, filozofiju civilizacije, filozofiju geopolitike. I kad se to spoji sa njegovom strašću, sa očigledno jednom pesničkom žicom i sintetičkim moćima, dobija se tema ove večeri koja će možda ispasti mnogo važnija nego što nam izgleda. Mi smo sad u situaciji da odbačeni kamenovi postaju kamenovi od ugla. Profesori univerziteta potpisuju pseudonauku, a ljudi kojima država nije dala priliku da imaju veliki sistem iza sebe, daju velike proboje, makar u istoriji ideje. I onda vidimo u stvari da su to vrlo sumnjive granice, šta je paranauka, šta je pseudonauka, šta je antinauka i sl. Mi ćemo na drugom mjestu imati prilike da u detaljima ovog kritikujemo. Ova knjiga, pored izvanrednih kvaliteta, ima i neke stvari s kojima se ne slažem i s kojima možemo diskutovati, ali večeras ćemo pričati o tri glavne teme. Jedna je pitanje lokacije prave troje. Kad kažemo prave troje, mislim onom troju koja je formirala evropsku civilizaciju, to je Homerova. Bilo da je Homer apelativ, odnosno profesija, bilo da je bio ličnost. I drugo je etnicitet trojanice. Oni su očigledno bili indoevropljani, verovatno iz prvog talasa koji se raselio sa Balkana. Pitanje je da li su pripadali srpsko-slovenskom jezgu ili su pripadali nekom drugom. Mislim da smo mi prva generacija koja je u stanju da posle 100 i nešto godina, to je otprilike 150 godina od koje Milojević se poslednje ovde usudio da pokuša da napravi veliku sintetičku istorijsku fresku, da smo prvi koji imaju taj blagoslov da mogu da kažu da li je to tačno. Postoji još jedan izuzetak u radu gospodina Jačimovića u odnosu na možda neke druge njegove kolege koje on vrlo skrupulozno ovde pominje. I to je jedan vrlo lepi običaj jednog gospodski vaspitanog čovjeka. To je da mi sad u ovoj knjizi imamo hipotezu koja je jasno ograničena, mogla bi biti tačna i vrlo provjerljiva. I u saradnji srpske, albanske i svetske nauke mi to možemo za nekoliko godina saznati. Od tri teme, prvo sam rekao autohtonizam. Mi danas znamo, naravno nakon 2012. i knjige o pokuštavanju Hrvata i Srba, mog druga iz klube, sam studirao i dramaturgiju, dok je studirao istoriju Tibora Živkovića, bivšeg direktora Istorijskog instituta, mi znamo da car Konstantin Porfirogenit nije napisao redove o doseljavanju Srba. To su bili jedini pisani izvori koji mi imamo direktno doseljavanju Srba. Za druge, Slovene nije sporno, velikoj seobi je došao u povratnoj seobi jedan deo istočnih i severozapadnih Slovena, međutim, po proceni pokojnog Tibora, 3-4% je bila samo promjena stanovništva. Zašto niko već 10. godinu ne recenzira knjigu o pokuštavanju Hrvata i Srba? Jer mi vidimo da su narodi o doseljavanju i pokuštavanju Srba u stvari nastali u Vatikanu generaciju ranije i bili su namenjeni, u suštini su klasifikat prema tekstu o pokuštavanju Bavaraca i Karantanaca i bili su namenjeni da naprave neku vrstu diplomatskog mosta između Svete stolice Rimokatoličke crkve i Vizantije. Međutim, oni su bili koncept za buduća poglavlja kod cara. I mi to vidimo po vrlo jasnoj tekstološkoj analizi čovjeka koji je proverio sve prepise. Proverio sve prepise i čitao starogrčke vizantijske redakcije. Osim toga, izvinjam se samo, mi u arheologiji, ovde večera sa nama,
i jedan mladi arheolog od generacije u koju vrlo verujem, mi znamo da je autohtonizam, ono što bi se na zapadu zvala paradigma kontinuiteta, koju su zastupali na jednom preminuli Mario Linneji i najveći analitičar Evropi, jedan najveći arheolog u istoriji Marcel Ott, mi znamo da je to pravilo. Mi vidimo da masovnih seoba i naročito onih gde ljudi ostaju nema. U tom smislu, arheologija u potpunosti podržava sve demografske i migracijone modele koje je gospodin Antić postavio. Znači, imamo stvar koja je vrlo samentljiva. Ne postoje jezički dokazi. Ne postoji velika promjena jezičke slike. Mi sad vidimo, sad kad je posle skoro tri decenije provedena i ta knjiga kod nas o poreklu evropskih jezika u Batoma profesora Marija Linneja, jedna briljantna knjiga bez koje u suštini vaš život neće biti negde kulturno kompletan, mi vidimo da je minimum od mezolita, i pritom citiram uvaženog profesora Linneja s kojim sam i sarađivao, i mislim se da prvi objavio u Istočnoj Evropi 1999. Da su Slovenija time i ova njihova starija grana Srbije autotoni oblu. To je znači od početka Holocena ovih skoro 13-14 hiljada godina je neka minimalna procena. Međutim, mi vidimo po svim hronologijama koje se sad spuštaju niže da to može biti i mnogo duže. Drugim rečima, mi možemo postaviti da su haplogrupe i haplotipove koji su nastali autotoni na Balkanu, verovatno ovde po statistikama 60% ljudi pripada njima, paleolitskim i neolitskim, da su oni bili nosioci tog jezika. Drugim rečima, da mi realni koren u proto-indoevropskog, a kasnije indoevropskog plemena i time srpsko-slovenskog imamo ovde u istočnoj Evropi još previše od 20.000 godina. Isto možemo reći za fizičku antropologiju, i to moram da kritikujem naše velike fizičke antropologe koje više nisu među nama, gde su Amerikanci i Sovjeti još 70-ih na našem terenu radili velike serije istraživanja fizičke antropologije i pokazalo se da nema od, recimo, mlađeg neolita u današnjoj Hercegovini, znači na tom spoljnom mestu gde romanskog i slovenskog sveta, da nema ali na prostoru koji je izričito slovenski i srpski, da nema biološke promene, minimum od mlađeg neolita. A zašto to ovde ne predaju na Filozofskom fakultetu, mada su čitali te knjige, učestvovali su kao studenti u istraživanjima, ostaće tajna i neće ostati tajna, jer napravit će to doći ovde. Znači, time bih zaključio oko pitanja autohtonosti. Svi naučni dokazi iz humanističkih, iz ovih tzv. Fundamentalnih nauka ukazuju na jednu potpunu autohtonost. Sa normalno kretanjima u okviru širih prostora i mi tačno vidimo u svakom momentu kad je ko došao. I čak vidimo šta nam je ko ostavio u genetskom polu i to je lepo i drago. Međutim, s druge strane, sve to negde dolazi direktno u vezu sa temom ove knjige, a to je jedna od simbolički najbitnijih ideoloških i geopolitičkih tema u Evropi svih vremena, a naročito sada, što ću da objasnim na kraju. To je pitanje odnosa Homerove Troje i Balkana. Jedan od najvećih intelektualaca kojeg smo nikada imao, osnivač Mlade Bosne, čovjek koji je dosta platio i životno i egzistencijalno za svoju hrabrost, Milan Budimir, koji je i ovde apostrofiran u čitavnom poglavlju, posvetio je čak pet studija, od 40. do 69. pitanju Homera. I sad ima tu stilističkog pristupa, poetičkog, estetičkog i slično, međutim, mi kroz taj divni, lagani stil vidimo odjednom da je Troja u stvari balkansko pitanje. Ona je došljak geografski u pitanje Male Azije. Ja neću da kažem da Mala Azija nije od vajkada, možda čak od ranog neolita, ipak jedan deo ruba indoevropskih naroda, međutim, sa Trojom nešto nije u redu. Trojom koji su ostali Dardanci, koji su bili, kao što znamo, na prostoru današnjeg južnog i starog Srpstva, da tako kažem, od Šokluka tamo do mora. Očigledno da postoje ranije Troje i da je ova Troja negde sekundarna. Očigledno je da postoji dilema oko izvornog jezika, oko pisistva, to je redakcija i slično.
Očigledno je da trojanska arheologija i mitosna još od početka 20. veka, još od vremena Miloja Vasića, ima veze sa prostorom na kojem je pre toga bila duša. Mi fizički vidimo prelazak ljudi i tu nijedan lonac i njegova tipologija ne može da slaže. Onda se okrenemo velikom korpusu lingvističkom, koji ovde ne sme niko da čača, recimo da je izuzetak jedan velikan, za mene čak i genije, Aleksandar Loma, jedini veliki naslednik tih velikana koji smo imali iz okretu na dva veka, ali i dalje postoje te hiljade stranica iz mnogih zemalja, postoje najnovija naučna saznanja paradigme paleolitskog identiteta, mi sad možemo da testiramo čak i računarski, na velikim jezičkim korpusima, da li neki slojevi klasičnih jezika i predklasičnih u Anadoliji imaju slovenske komponente. Imaju. I tu je u pravu bio Budimir kada je rekao da su pelasti prvi najstariji indoevropski sloj i da je odavde u stvari kolevka. Što je sad poklapa se i sa nekim drugim, ali nećemo da bismo što prestigli do pojenta. Uzmemo genetiku. Ona se od sva eksa i onih srbe njenih ćeri razvijao recimo 96. na taj način da čak i laik može da je posmatra, a sada se radi na velikim korpusima. Ja obično kažem, deci, mi smo svoji na svom, ja sam po muškoj liniji 26.000 godina. Ta genetika govori da je područje koje je od interesa za gospodina Milutina Jaćimovića, bez obzira na jedan manji broj, da tako kažem, uzoraka, tačno pokazalo ko je tamo boravio. Mi u genetici, u etnogenetici današnje Albanije, Kosova, južnih srpskih krajeva, možemo vrlo lako da vidimo naš odnos Srba prema Ilirima, znači jednu potpuno izjednačenost. Mi vidimo u albanskom savremenom narodu koji je došao iz kojeg dela, mi vidimo u momente kad se to desi. Zbog toga znamo da su tačni istorijski zapisi da je dolazak glavnog jezgra današnjih Albanaca bio 11. i 12. vek. Osim Roma, to je narod koji je otprilike poslednji značajniji narod koji je stigao na Balkan. To naravno danas sve nije nikakav, kako da kažem, nije nikakva moralna prednost. Jer ima tu nekoliko faktora koji odlučuju šta su geopolitičke realnosti. Međutim, mi vidimo da ne postoji kontinuitet. Uzmete Common Crew kulturu koja je recimo između kraja 7. i recimo 9. veka bila aktuelna u današnjoj severnoj Albaniji, znači to je Tirana pa negdje u Pompojnici. Ali recimo do granice, do Tuzla, ajde da tako kažem. Nemački naučnici su to uzimali u današnji albanski kao dokaz direktne povezanosti današnjeg albanskog stanovništva sa autohtonim balkanskim. Međutim, komani kruje kulture su došljaci. Oni pokazuju osobine starih Hrvata, ne ovih današnjih, nego ovih starih koji su bili mešani na Slovene i Bugara, način sahranjivanja, sekire i slično, i njih je neko počistio. Sad, da su ih počistili njihova braća stari Bugari, ili smo ih mi počistili u borbi za taj, da opet uzmemo taj prostor, kažem, nije mislim na staru srpsku državu. U tom momentu mi to sad ne možemo znati, nije dovoljno kopano. Ali vidimo da je to drugo stanovništvo i da pojava današnjih Albanaca je u stvari nova. Kroz čitanje ove knjige mislim da se nazire jedno potpuno novo rešenje oko porekla današnjih Albanaca i to je recimo jedna od retkih krupnijih stvari da se ja ne slažem sa gospodinom Jaćimovićem, ne bih rekao da je to Kavkaz. Ali nek ostane za neku sledeću priču, da ne gradimo njemu vreme. Stižemo do treće poente. A to je, da li je, do kraja druge poente, a to je, da li je Troja mogla biti na ovom mjestu. Po meni, ubedljivost ovih argumenta pokazuje da je ovo verovatno jedna od najozbiljnijih vizija i ona je, opet kažem, proverljiva. Ja sam nedavno bio u Skadru i to mi je donalo ovako jedan mali šok, jer te misterije i dalje postoje. Recimo, na nekoliko mesta vi pominjete da u momentu kad se formira evropska kultura, ona odmah dobije u neolitu ili kraj neolita na prelazu bronzanog doba, u svojoj neolitu da dobija svoj pisani sistem.
skadar je toliko neistražen, da vi samim prolaskom kroz ustanove i kroz lokalitete suočavate se sa malim nekim šokovim preumjenjima, uključujući to da sam se ja susreo sa pismom za koje znam gde mu je duboko poreklo i ne znam odmah to. Jer je stiglo s jednog drugog mesta. Samo hoću da kažem da mi ništa ne znam. I time dolazimo do čudne, do kraja mog izlaganja i ove čudne strukture i žanra ove knjige. Jer ovo je u stvari nešto što je prividno zbirka tekstova. Mi kad pogledamo, to nije samo Troja, nije samo Skadar, nisu samo autohtona pitanja, nisu samo Srbi, nego čak i današnje vreme i buduće vreme. Ja moram da kažem da je meni to prirodno. A objasnit ćemo da, i zašto. Mi sad živimo u vremenu kad se sva ta pitanja otvaraju. Troja je bitna zbog simboličkog pitanja. Uslovno rečeno, se može formulisati ko dobija Enein mač. Vi znate da su Julijevci poreklom sa Balkana, oni imaju i rodne veze sa Eneom preko Askanija. I mi znamo da postoji čitava jedna jaka srednjovekovna mitologija ili pseudografija koja se bavi time da je Enein mač i preko Bruta prenet i predat budućem britanskom kraljestvu. To su mitovi na kojima se država pravi i ja ne bih uopšte nikad ocenio njihov poetski kvalitet u odnosu na njihovu istorijsku potrebnost. Jedna ozbiljna, jedna najbiljantnija imperija i civilizacija angloameričkoj istoriji je nastala na osnovu tog mita. Sa druge strane, ja moram da podsjetim da je pitanje trećeg Rima nastalo na jednom drugom mjestu, a ne na mjestu. Prvi put su se moskovskom knezu kao caru obratili predstavnici Srpske pravoslavne crkve, znači legitimni naslednici Vizantijske simfonije i moskovska kneževina nakon toga počinje da se formira u toj ideologiji. Krupna je posledica pitanja gde je prava lokacija Troje. Ona nije samo simbolička, nije samo naučna. Ona je negde i duhovna, ona je negde mentalni argument, čak i racionalni argument, u iracionalnim vremenima, koja su sada došla do oružanog namirivanja tog velikog nasledstva Eneinog mača. Znači, februar, kako je počeo kod istočnih Slovena, to je pitanje da li je na zapadu preimućstvo indoevropske civilizacije ili je na istoku. S jedne strane, ja smatram da je to moralo se desiti, s druge strane sam uplašen za našu odgovornost, jer i jedan i drugi deo te civilizacije su nastali u jugoistočnoj Evropi kod nas. I čak je negde u istorijskom pamćenju srpskog naroda i sačuvan taj kvalitet na osnovu kojeg je formirana i ta Vinča i pre toga i to Starčevo i Letenski Ibir. Ja sam čak imao i taj neki moment, i time završavam, i zastrašenost, jer nedavno i bukvalno pre februara izašla i drama u kojoj je to predviđen, gde ruski car u mojoj drami Nikolaj II objašnjava u Valceru za Oltu da će Enein mač biti taj moment istine pred civilizacijom. Ovo sve ovako kad se stavi, to je bućkuriš od nečega što je vrlo racionalno i vrlo naučno utemeljeno, do nečega što su naše smutne predikcije, osjećaj da se ponekad proročanstva ispunjavaju. I meni je vrlo zanimljivo antropološki i folkloristički kulturološki, jer to je aspekt koji mene interesuje, osim moje stare kulture, kako gospodin Jačimović uzima u obzir i tu intuiciju, proročku intuiciju određenih civilizacija, šta će biti na takozvanom kraju vremena. Ja ne kažem da je kraj vremena i ne treba padati u jeres milenarizma. Međutim, treba biti svestan i treba biti precizan i odgovoran u velikom vremenu. I meni je milo da mi i ovo je posljedna rečenica, smemo i možemo u vrlo opasnim vremenima da progovorimo na ove teme. Izvinjam se na dužini. Dragi prijatelji, knjiga o kojoj večeras pričamo je u stvari nastala 2008. godine, u svojoj prvoj verziji.
I od tada teče vrlo ozbiljna saradnja između Milutina i mene, odnosno sarađivali smo i nekoliko godina pre toga. Ja sam praktično sa Milutinom učestvovao u svim fazama rada na ovoj knjizi i novoj verziji i na ruskom prevodu i tako dalje, i to smo zajedno išli u Rusiju i prikazali Rusima, i ta knjiga, njegov prevod prvog izdanja je bila, da kažem, prezentirana Rusima i na neki način im je otvorila oči vezano za drevnu istoriju Srba i Rusa i drevne veze između Srba i Rusa. I to je rezultovalo našim članstvom u Petrovskoj akademiji nauka i umetnosti iz Sankt Peterburga, koja nastavlja tradiciju Ruske carske akademije nauka i umetnosti. Milutin je pokušao da reši jedno pitanje koje je otprilike u to vreme bilo postalo aktuelno, na osnovu hipoteze Roberta Salinasa Price-a i nekih, da kažem, analiza koje su ukazivale na mogućnost da je Troja, da Troja nije u Hisarliku u Maloj Aziji. I Milutin je rešio da se uhvati u koštac sa tim. Usput je bio i u komunikaciji sa profesorom Milanom Ristanovićem, koji je proučio kretanje Odiseja. Znači, praktično, u osnovi i jedne i druge priče stoje veliki epovi Ilijade i Odiseja. I Milutin je pokušao da nađe tu realniju lokaciju koja bi odgovarala opisima koji se nalaze u Ilijadi. Mi, nažalost, istoriju poslednjih decenija izučavamo u vrlo, vrlo degenerisanom obliku. Svaka nauka ima naučnu metodologiju, ima činjenice, ima modele, ima analize, ima metodologiju, ima svoje grane, koristi srodne nauke i iz drugih nauka izvlači korisne rezultate. To samo ne važi za srpsku istoriju. Važi za istoriju svih naroda osim srpskih, zato što srpski istoričari poštuju apsolutnu dogmu. Za njih nije ni Sveto pismo ono ništa. Sveto pismo je ono što je pre 150 godina zacrtano i neko negde je rekao da Srbima sleduje takva istorija. Naši istoričari su to prihvatili i spremni su, ako treba, do poslednje kapi srpske krvi da se bore za takav stav u istorijskoj nauci. Umeđu vremenu su došle dve, tri nove revolucije, znači razvijena industrijska revolucija, pa ova faza sa električnom energijom, pa faza sa nuklearnom energijom, pa faza kompjuterizacije i tako dalje. Sva ta revolucionarna otkrića su se odrazila kod svih nauka. Znači, svaka nauka je dobila novu metodologiju, nove mogućnosti, novu opremu, aparature, brzinu obrade tekstova, brzinu obrade svega, povezivanje bezbroj ljudi. Evo, mi danas u uslovima svetske epidemije online komuniciramo sa celim svetom, jer je to tehnologija omogućila. Danas vi možete na hiljade starih knjiga koje su vam potrebne da nađete u elektronskoj formi i da proučite sedeći kod kuće. To samo pre 25 godina nije bilo moguće. Jovan Deretić, kad je počeo pre 40-50 godina da izučava literaturu, on je obilazio biblioteke, pa je uz mnogo nekih kanala, veze i tako dalje, koje, da kažem, nisam ni koliko tačno i ne zanima me kako je uspeo, u svakom slučaju uspeo nekim masonskim linijama da dođe do biblioteka koje nisu dostupne široj publici, i on je nekoliko stotina knjiga proučio, skupio materijale, napisao je nekoliko knjiga, i kad smo počeli da radimo zajedno, ja sam onda sa njim rešio da povežem i znanje iz prirodnih nauka, pre svega iz klimatologije, geologije, iz fizičke realnosti i tako dalje, da utvrdimo kako je taj stari svet mogao da izgleda.
taj stari svet je opisan praktično u nekoliko tih starih epova. Mi imamo te neke grčke legende, imamo sliku o staroj Grčkoj i o starom Rimu. Gde god se zakopa, vidi se da nije to bilo tako, da je bilo dosta drugačije. Kad se uzmu u obzir prirodne i druge nauke, a one su ipak sveto pismo u odnosu na bla bla filozofiranja i tumačenja nekakvih političkih pamfleta iz pojedinih perioda, to je užasno teško reći šta je pravi istorijski izbor, šta je falsifikovani, šta je pamflet nekog doba, a danas pogotovo. Milutin je znači rešio da pitanje lokacije Troje reši na generalniji, prirodniji način. On je jednostavno uradio ono što trebalo da uradi, recimo, Miloš Đurić, kada je priređivao Ilijadu i Odiseju. Jedna vrlo lepa digresija. Slobodan Garčević je prepevao Ilijadu i Odiseju na deseterac, polazeći od pretpostavke da, da su ti epovi i nastali iz epskih pesama u desetercu. I pošto je svaki stih naravno lično prepevao, on je pronašao toliki broj neobičnih mesta koje je popisao i označio u fusnotama, da je prosto se postavlja pitanje gde je bio Miloš Đurić. Gde su bili ljudi koji su priređivali te prepeve Ilijade i Odiseje na srpski jezik. Pita mene Slobodan Garčević, kaže, jel ti znaš koliko je Grka vodilo vojsku pod Trojom? Pa kažem dvojicom. Ne. Ilijade su trojica. I to niko nikad nigde nije pomenuo. Ja sam se šokirao i proverili smo, videli stvarno. Stvarno piše. Postoje i treći brat koga su ova dvojica ubili. Ali, to su stvari, znači, jednostavno neke stvari prođu, znači, mislim, postoje razne stvari vezane za ljudsku prirodu, moć zapažanja, pa i za iluzije koje se prave, pa ima snimaka gde vi odgledate rock grupu koja svira, a umeđu vremenu kad vam posle pokažu usporeni snimak, nekoliko gorila šeta između tih ljudi, jer to niko ne vidi kad gleda snimak. Znači čovek ima svoje iluzije, ima svoje vizije kako doživljava i, nažalost, mnogo što šta kod nas dolazi u obrađenoj formi. Uloga istoričara bi morala da bude, da se sastoji u tome da prebira te činjenice, da koristi nova znanja koje pružaju druge nauke, pogotovo arheologija, lingvistika, pa sad genealogija i tako dalje, da te stvari se ubace u šemu. Kad su to probali, znači kad je 350. godina napravljena ova sadašnja šema po kojoj su Sloveni niko i ništa, Srbi, Došljaci na Balkanu i tako dalje, to je odgovaralo Englezima i Nemcima. A naši su Sloveni odmah pristali na to i prvoborci tog pokreta su bili jedan Čeh, posle naši. I mi smo, praktično smo se odrekli sobstvene stare istorije zarad te neke kao mnogo više. Ako ćemo realni da budemo da malo pogledamo činjenice, treba vidjeti ko je bio gospodar, ko je bio divljak pre recimo samo 1500 godina. Tako da te stvari mogu da se razmatraju drugačije. Ja na te stvari gledam prvenstveno sa gledišta fizičara i inženjera, znači racionalnim činjenicama, i moja uloga u saradnji sa Milutinom je bila da ja što više racionalno deluje na njega, jer je on jedan razbarušen epski tip koji bi ovako otišao u poeziju i u transove bi pao, tako da mislim da smo uspeli da to kanališemo, da se dobiju ozbiljni podaci. Ovo je gospodin Stefanović odlično rekao. Prastanovništvo Balkana je staro najmanje 20-30 hiljada godina.
jedna krupna komponenta, ako ne, ako nije, ono je čak i genetski bilo relativno homogeno pre 20.000 godina. Zašto? Zato što je klima to uslovljavala. Bilo je ledeno doba. 95% stanovništva Evrope je živelo na našim prostorima, jer je na severu bio led. Nije moglo da se živi. Danas pričaju o nebulozne priče o civilizaciji nekoj u Švedskoj, a Švedska postala pogodna za život tek početkom 19. veka, kad je jedan inženjer, odnosno postala bogata zemlja, kad je jedan inženjer napravio dolape i pomoću tih dolapa pumpao vodu iz rudnika i njihovi su rudnici živnuli, čuveni švedski čelik je nastao i tako dalje. I zahvaljujući tome oni su razvijena zemlja, oni su bili puka sirotinja do početka 19. veka i ništa u Švedskoj nikad nije postao. Znači, ali to je fizička realnost koju niko ne poštuje, zato što je to neko napisao. Neka kolegica, tak civilizirana iz Zagreba, je rekla pa to je nemoguće da su ti divni Srbi mogli nešto da budu, odnosno da ovamo u Srbiji bude. Naši su istoričari sve to zanemarili. Ove teorije, o lokaciji Troje, Milutin je zasnovao na jednostavnom principu. To je šta piše u Ilijadi. I onda kad tamo piše da staneš na Idu, planinu, i pogledaš na istok, je li tako, vidiš Traki. Ako u Hisaroviku to uradiš i popreš se na brdo tamo neko pogodno iza i pogledaš na istok, nećeš videti Trakiju ili Trakija na suprotnoj strani. Znači, to je već, ako to uradiš na Prokletijama, pogledaš sa Prokletijama, vidiš Trakiju. Znači, u Ilijadi se pominju ove jegulje. Nigde ih nema oko Hisarlika, a u Skadarskom jezeru ih ima. Znači, gomila tih nekakvih podataka, da je, tamo kaže da oni, ne znam, 9 krugova obleću oko tvrđave, tu ima prostor, ne znam za koliki su logori i sve ostalo, u Hisarliku je to nabijena stena i to nema mesta, ne može da otrčava oko Troje, ono naravno ima, jer je tvrđava u Skadru specijalno napravljena, ona je velika, okolo je širok prostor, ravnica, pogodna baš za to. Kad se nabrajaju plemena koje učestvuju u bici oko Troje, to su sve plemena koja praktično postoje na Balkanu. Kako bi oni otišli u Malu Aziju, oni su normalno kopnom dolazili u ovo okruženje. E, tako je Milutin, znači, te neke stvari postavio i onda je došao do suštinskog zaključka da najpogodnija tvrđava za koju se i arheolozi slažu da je izuzetno stara, da je bila, znači mogla i morala da postoji u vreme Homera, odnosno ne Homera, nego u vreme rata, Trojanskog rata, onda je sasvim jasno da je se on žestoko približio nečemu što može, što liči i što najverovatnije jeste Homerova Troja. E sad idemo na pitanje šta je Troja uopšte. Znači, mi imamo naš taj drevni narod koji je potekao ovde, na Balkanu, je imao specijalno kastinsko uređenje, gde je postojao stalež kasta ratnika, zaštitnika, stalež državotvorno sveštenički i postoje narod. Ti staleži su nosili i srpsko i rusko ime. Znači, oznaku koja se sastoji u današnjem imenu Srbiji i u današnjem imenu Rusi postojala i kroz čitav drevni svet mi imamo te dublete i varijacije toga. Znači, mi imamo Sare, Sere, Sjerbe, Sorabe i tako redom, a imamo Ruse, Rasane, Rasene, Etruse i tako dalje. Znači, ništa to nije slučaj. Tad su Srbi u pitanju. Svi pojmovi koji označavaju srpsko ime, kroz sve forme istorije i dokumenta i stalo,
u sebi kriju žestinu, vrelinu, oštrinu, svetlost. A ti naši drevni preci su bili poštovati sunca. Znači, solarni kult je jedan od dva suštinska kulta koji su stvorili civilizaciju i veru. Znači, kult sunca i kult boginje majke hraniteljice, odnosno majke zemlje. To nije moglo. Ti kulturi nisu mogli da nastanu u pustinjama, u stepama, da ljudi jahaju i nemaju veze ni sa zemljom, ni sa suncem, ni sa Bogom, ne znaju, jednostavno samo prate ovu kamilu ispred sebe. Činjenica je da, znači, ti kultovi su nastali tačno gde su razdvojena godišnja doba, gde su ljudi vezani za klimu, gde su ljudi vezani za godišnje cikluse, gde se značaj sunca, značaj majke zemlje, hraniteljke, strašno izučava i poštuje, i tu su, znači, nastali svi ti pojmovi. E sad, javlja se ime Ilir. Znači, veći deo Balkana se zvao Ilirik, kroz antiku. Termini koji se odnose, mi imamo Ilovač, koja označava zemlju koja je osunčana. Mi imamo termine kod Grka očuvano ili sunce, znači Ilion. Ilion, termin Ilion označava sunce. I razne varijacije i liri su znači poštovalosti sunca i to se zna i to se zna i kroz istorijske izvore. Sunce se naziva raznim imenima, pa između ostalog je to beli bog, Baal i tako dalje. Imamo kontinuitet tih naziva od predantike kroz čitavu antiku do današnjih dana. Sve to znači postoji na ovim prostorima. U tom smislu, Ilion, ili ti Troja, kao grad Boga Ilije, odnosno kao grad Boga Sunca, odnosno Boga, našeg vrhovnog Boga, jer mi nismo bili mnogo božci, mi smo uvijek imali Boga, a Bog je imao svoj pojavni oblik, Sunce koje hoda po nebu i možete da odete da vidite u Narodnom muzeju Kolicu iz Dupjaje, to je u stvari vizualni, znači da vidite svoga Boga. To je znači vizualni prikaz našeg drevnog, našeg Boga u drevna vremena. To je sunce koje jezdi preko neba, vuku ga ptice i ono jezdi u formi istovremeno i liči na pticu i tako dalje. Znači to su sve stare podloge koje imaju žestoku, poduprte su mnogim činjenicama koje su arheolozi otkrili. Imamo preko 1000 arheoloških nalazišta iz mezolita, neolita i tako dalje. Iz kulture, iz lanca, Lepenski vir, Starčevo, Vinča, pa nadalje. Imamo kontinuitet svih karakteristika, simbola i tako dalje. Sve to treba da se izučava. E sad, znači, logično je da je prvi Ilion, prva Troja morao da bude na našim prostorima. I ovo što je gospodin Stefanović rekao, da vrlo je verovatno sam Skadar baš nije taj prvi Ilion. A taj neki pravi Ilion ko zna gde je bio, možda je on bio nebeski, zamišljen u svakom slučaju, pa i konkretni Ilion, Troja, koji opisuje Homer, jeste tvrđava u Skadru. I to je Milutin podupro sa mnogo činjenica, sa mnogo podataka. Mnogo toga je postalo i ranije, nažalost, zvaničnim istoričarima to nije nikakav motiv. Pošto to nije kolegica iz Zagreba tak civilizirana rekla da je to tako, to je tako moguće, onda ovi nisu hteli ni da razmatraju, da se ne brukaju, pošto oni su seljačine sa istoka, i da se ne brukaju pred kolegicom. To je, nažalost, taj neki osjećaj inferiornosti koji naši istoričari imaju. Mislim, ja imam i lično i teoriju zašto je to. Mi smo imali mnogo godina teškog života i teške borbe za opstanak, gde su talentovana deca iz porodica s teškom mukom završavali škole. Podrazumevalo se da oni najbolji moraju da idu da završe tehniku, medicinu i te ozbiljne nauke da bi
i hranili porodicu i održali porodicu i tako dalje. Istorija je bila nešto što je bilo luksus. Luksus za bogatu decu, pa su samo neki bogati odlazili, po pravilu ti nisu baš bili neki đaci. Pa se je to desilo da mnogo slabih đaka, osrednjih je dobilo titulu profesora, pa oni još i tako, ali njihova deca su sad dobila mesta profesora na filozofskom fakultetu i oni sad u stvari zatiru sve što postoji, uključujući sobstvene očeve, ali to nema veze. I potvrđuje. To je, nažalost, takva situacija. Mi danas imamo, znači ovako, stotinak godina je postojalo zapiškavanje činjenica. Kad je ta tehnologija pukla, sad se stvorila druga tehnologija, zatrpavanje činjenica. Sad se plasiraju izmišljotine, budalaštine, svašta. Onda se javljaju sad silni sajtovi gde se one obračunavaju sa kvazi naukom. Onda neki njihov tamo napiše budalaštinu ili neko stvarno napiše nešto onako nerazrađeno, onda svi pljuju, onda su duhoviti, onda tako to rade. I to tako, to zamlađivanje traje među srpskim istoričarima poslednjih 25-30 godina. Čak ima i emisije. Da li su Srbi narod najstariji? I predavanje. To, Srbi narod najstariji, tu krilaticu je izmislio Ivan Štritar, Johan Štritar ili ti Ivan Štritar, 1770. i neke godine objavio seriju knjiga o Slovenima, istorije Slovena, na latinskom i paralelno na ruskom, jer je Švaba, on bio Švaba koji je doveden u Petrograd da predaje istoriju. I on je tad u jednoj knjizi napisao, Srbi su narod najstariji, to pouzdano znam, kaže, lao Mihal Pokondilas i tako dalje. Znači, on je tu, i on je direktno rekao Srbi, iako je Pokondilas rekao tri bali. Olga Luković Pjanović je uzela ono tri bali, varirala ga na bezbroj stranica da dokaže da su ti tri bali su u stvari Srbi. I sad se oni sprdaju da li su Srbi narod najstariji. U tom smislu, naravno, nisu najstariji, najstariji onaj Srbozaurus koji je nekad postojao pre možda milioni po godina. Ali, znači, evropska civilizacija nema nikakve sumnje na osnovu bezbroj činjenica raznih nauka u poslednje vreme je začeta na Balkanu. To su začeti i evropski jezici, to potvrđuje genetika, lingvistika, to potvrđuju arheološki nalazi, to potvrđuje geologija, paleoklimatologija. Nisu imali ideje na drugim mestima da žive. Oni čuveni potopi, što jedan se opisuje i u Bibliji, oni su nastavili na prostorima gde su ogromne vodene mase se prelivale iz jednog basena u drugi basen i usput je onih nekoliko hiljada ljudi koji su tu živeli bilo potpuno podavljeno. Poneki je preživio, donosio neka svoja znanja i sećanja. Svi su se sjatili u Lepenski vir od prilike pre 7-8 hiljada godina i od tad mi imamo kontinuitete evropske civilizacije koje može se prati na milion načina, uključujući ove znake pismenosti, istorije pismenosti. 1912. godine, Sir Flinders Petrie, osnivač moderne egiptologije, je popisao, pre toga je on sa suprugom popisao 1500 znakova linearnog tipa kao venčanski znaci, našao ih je sve u egipatskim grobnicama. Pa je na osnovu toga formirao 80 znakova alfabetskih i provukao ih kroz sva drevna pisma i pokazao da svi vode poreklo iz jednog istog izvora koji je star najmanje 6000 godina pre Hrista. On ne zna da je taj izvor. Tad je Vinča tek početa da se otkopa. Sve, mi smo to Deretići i ja sve razjasnili, pokazali i sve je povezano. Sve je dokazano. E sad, naravno, mi smo kvazi nauka i ništa tu nije dokazano jer nije ništa dokazano dok onaj Gileja to ne pročita, on neće da čita. Ja sad ne čitam za njega, ne mogu, napisano mi, ako hoće ne mora. E tako. U svakom slučaju Milutin Jačimović je napravio veliki potez, napravio jednu izuzetno neobičnu knjigu, jer je i on vrlo neobičan čovek, težak kao kuća, ali usput ima nešto u njemu ovako i napravio je znači tu lepu
varijantu, proučio je, izvadio je razne činjenice, pokazao je. Slobodan Garčević u svojim prepevima je pronašao nekih 70 mesta koji pokazuju da ti Trojanci, da su sva ta plemena, da se radi sve o srpskim običajima. Znači, nije to ovaj nešto što je palo s Marsa. Međutim, u zvaničnoj istoriji Grci su došli, kaže, proto Grci su došli, ne znam, 2,5 godina pre Hrista ili Bog te pita da. Ne, oni su došli oko 15. veka pre Hrista, prva grupa, prvi talas. Drugi talas je došao u 7. veku pre Hrista. Oni su se pridružili stanovništvu koje tu već postojalo, pridružili su se pelastima, pelazgima, pokupili su sve od tih pelazga, tračana i tako dalje, i to sami oni pišu, treba čitati samo šta piše. Grci sami to pišu, nije ništa ni izmislio Jovan Deretić ili Dragomir Bantić, sve to lepo su, oni sve napisali. Ali neko to treba i da pročita i da kaže, znači, Herodot je legenda, ako priča, on nije ozbiljan istoričar, ako je to nešto u koristi istorije Slovena. A kad je nešto protiv, e onda Herodot savršen je, on je otac istorije. E, pa mora to ipak da se ima neka veza. Znači, Grci imaju vrlo neobičnu istoriju, Grci su prirasli uz naše nacionalno biće, tkivo, uz naš duh, oni samo govore drugim jezikom, jer i to sticajem okolnosti se izgenerisalo, oni su u jednom periodu govorili praktično nekom mešavinom srpskom, neki evropski dijalekt je postojao, postoji čovek Konstantin Ikonomu, koji je 1828. godine napravio analizu sličnosti grčkog jezika sa slovenskim, sa ruskim jezikom, pokazao da je to vrlo srodan jezik bio nekad. Umeđu vremenu, u zadnjih 150 godina, ovaj moderni grčki je odvojen, ali Grci su po mentalitetu naši ljudi i dalje, mislim sa njima u tom smislu, zato smo mi srodni, jedino govorimo drugim jezicima. U svakom slučaju, Homer je opisivao nešto što se zove Trojanski rat. Da li je to bio pravi rat? Da li je to epska vizija nečega? To je teško reći, jer u to vreme, kad je otprilike, mi smo imali neku vrstu uspostavljanja novog svetskog poretka na Balkanu. Znači, ti Grci što su došli, plemena i razni uticaji koji su došli sa istoka. Oni su unosili trgovačke elemente, unosili su ratničke elemente. Mi smo pre toga, naši preci su na Balkanu, hiljadama godina živeli u kontinuitetu, u takozvanom mirnom suživotu sa prirodnim uslovima, u zlatno doba bez ratova. Niko nije imao potrebu da ide u susedno selo da pljačka kukuruz, kad ima svoj, ne kukuruz, kukuruz nije postao, pšenicu, kad je imao svoju pšenicu u svom selu. A u tom selu tamo su mu i tako tetke i ujaci i tako redom, nisu imali, jednostavno nisu ratovali, nisu imali zašto da ratu. E onda su došle Stepsko pustinje sa trgovinama, sa svim redom. Grci su na tom talasu došli, oni su trgovački narod, razvijeli su te stvari i tako dalje. I to je sad moderna istorija koja bi trebalo da se proučava uz malo više razumevanja. Nažalost, nama inženjerima i fizičarima nije problem da to izučavamo. Problem je istoričarima što bi oni hteli da im je to sve neko napisao, pa što onda on ima da izučava to je neko drugi. Znači, treba vede i onda da neki dobro. Ali to je tako, nažalost. I sad nama lepe etikete, mi smo kvazi naučnici, mi smo ovo, mi smo ono. I recimo ja doživim da Vanja Stanišić, ime, zvanično, ja se spremio da se s njim isvađam. Kad sam ga vidio na kraju kakav stav ima, nakon kako dobro ne. I on je ošinuo po Borisu Hlebecu. Nema šta nije rekao u svom predavanju, pa ko je to nenaučno što Boris Hlebec tvrdi, jer Boris Hlebec ne pošto nekoga Ignjaca Gelba, a Ignjaca Gelba oborio jedno 10 drugih naučnika, rekli da to nije pravilna teorija. I on
lijepo Borisu Hlebecu, Boris Hlebec sedi tačno pred njegovim očima, njega nije sramota uopšte, a znate ko je Boris Hlebec, višegodišnji šef katedre za anglistiku na Filološkom fakultetu, čovjek koji napisao i rečnike, knjige i analize i svašta, čovjek je uzeo da prouči i lingvističke veze sa simbolima, pisanim znacima i tako dalje, izneo lita i pokazuje da na širokom prostoru postoje kontinuitet i ti znakovi i tako dalje. Umesto kaže, hvala gospodinu Hlebecu i svaka čast, on, kaže, to je, on sve ispriča šta drugi, kaže, to je nenaučno. E, ovde, ovo što je Miluti napisao, to je potpuno nenaučno, odmah da vam kažem. Za znanični istoričare, to znači ništa, to su nebuloze, to su koje takvi, i naslušat ćete se divnih priča i njihovih duhovitosti, kako onda će neko na sajtu da kaže na čemu je ovaj, mislim i tako, otkuru, Bože, šta je ovaj to izmislio i tako redno. Nažalost, ne mogu oni da rade šta hoće. Ovo što je urađeno, između ostalog što je ovdje napisano, to potpuno jasno pokazuje, baca drugu sliku na Drevni Balkan, na vreme Trojanskog rata, na vreme tog sprezanja drevnih Grka sa našim precima. Sve to može da se nađe i kroz istorijsku literaturu. Oni, ne treba oni da traže, Deretić i ja smo i našli i napisali, tako čitaju ako hoće, ali to je njihova stvar. U svakom slučaju, Milutin je vrlo lepo povezao mnoge činjenice. Našao je mnogo štošta što ima veze sa simbolikama, na primjer Ahil na svojoj tunici ima četiri slova S, mislim, nije to ništa slučajno, sve to može da se objasni i ima objašnjenje. Znači, Milutin je te stvari ispario, usput je on kao čovjek koji mnogo što je i epski i pesmički doživljava, on je to pridodao i neka svoja viđenja, neke svoje epske momente, neke stvari deluju, sasvim možemo da polemišemo da li ima smisla ili nema smisla, ali za njega, za njegov način gledanja, to i tekako ima smisla i on je to tako uradio i napravio ovu izuzetnu knjigu, znači ovo je sad njena finalna verzija, jer ipak Milutin neće više time da se bavi da on sad dodaje nova izdanja, tu bi mogao neko pod njegovom dirigentskom palicom da izraste u novog homerologa i tako dalje. Za to ima pametne dece, ima mnogo pametne dece, nažalost treba nešto da urade i sistemi, da urade Akademija nauka, katedri i ostalo. Ja sam imao u institutu u Vinči Rašu Ilića, ukornika koji je radio u VTI-u i tako dalje, on je jednom prilikom meni rekao, kaže, kad bi tri Vukovca iz Paraćina, Jagodine i Svilajca došli da studiraju istoriju, tri đaka generacije, umjesto da odu na elektrotehniku. Na elektrotehničkom fakultetu ne bi bio problem, došlo bi druga trojica, vrlo slično bi došla. Ova trojica bi bila strašan dobitak za srpsku naciju da se razviju u efikasni i kvalitetni istoričar. Istoričare koji će učiti jezike, koji će poštovati multidisciplinarni pristup, povezivati činjenice iz više nauka. Ne. Mi imamo istoričare koji se drže strogo svog predmeta, čak ne izlaze ni iz svog predmeta. O katedrama da ne pričam, nego znači, jednostavno, ako to nije nigde napisano, onda to ne može da postoji. Pa ako je već napisano, onda završimo s naukom, izbacimo istoriju uopšte iz oficeja, izučavanja i tako dalje. Onda, kaže, dobro je poznato, to kad kažu dobro je poznato, to znači da je na nivou istorije za treći razred osnovne škole. I što nije u skladu sa tim, to je nenaučno. I sad, kako da se diskutuje? Znači, mora da se otvori dijalog jer ima milijardu činjenica, Milutin je među ovu svoju prvu verziju knjige napisao u vreme kad smo, da kažem, počeli da rijemo. Među vremenu smo planine ispomerali, ali ništa se među njima nije pomerilo, osim što je Radić svoj pamfletić objavio u četiri verzije, pri tome je
pošto nama nije mogao da prigovori, našao neke, ne znam, koje, pa ih proglasio za kvazi naučnike i na njima se istresao i to tako ide po sajtovima, skroz bez veze. Nažalost, mi nismo, mi jesmo taj primarni evropski narod. Mi smo u jezgru evropskog pranaroda i ostali smo na mestu da je formiran i dan danas i sve njegove vrednosti baštinimo i dalje, ali mi nismo više toliko veliki narod fizički kao što smo nekad bili. Mi nemamo više genetskog potencijala da možemo da se rasipamo tek tako. Znači, mora malo subtilnosti da bude. Da bude. Što rekao Matija Bećković pre 20-ta godina, Srbi treba da uzmu uma štit. Nažalost, to se ne radi. Nažalost, mnogo toga se loše desilo, ali, eto, ima literature, ima ljudi, ima ovakvih knjiga, pa to treba izučavati. Znači, ja se nadam da... Nadam se da sam vas udario, ali bio već ne. Ja se zahvaljujem, sve si dobro rekao, samo troju nisi video. To ti je malo. Nisam. Nisi i zato ne znaš dovoljno, ne da kažem naučno, ne znaš dovoljno. I imamo mi naše drugare generale i ostale pa ćemo s njima otići ako da bolje. Ali ne znam da li si video Spartu, da li si video Mikeni. Pa evo, u Spartu i Mikenu nisam video, malo sam pisao njihove kulturi. Znači, Bog, ja ću vrlo kratko. Vi nastavit ćeš, znam, pošto moram, ja malo požulim sada. Ja ću malo da sad probudim. Evo kako, zamera mi se da sam tako neki pesnik moram da budem, jer pesnik je morao da razume pesnika. Od Boga da. Homera je morao da razume neki novi, ne Homer, ali neko ko malo liči na Homera. Da li ja ličim, ja ne znam. Možda u nekoj pesnici. Nemam vremena sada da pišem pesme, jer imam neku malu, smo, evo, on je to pomagao, sredili, bira, nije bitno. To pesnici se razlikuju u shvatanjima, šta je pesma. Kad se govori o istini, nažalost, ljudi se razlikuju o priči šta je istina. Pilat, Isus, Mateju priču. A Isus je istina. 2010. godina, pokojni Nenezić Pradojica napisao knjigu, veliku knjigu o masonima, on se time bavio, bio neki masončić, tako to, i knjiga je izložena u knjižari bivšoj, nema je više, Nikola Pašić sa stupove, ove kafeniće i tako dalje. Ja sam spasao ovom pokojnu, koliko sam mogao, direktorku da je odmah me izbace i tako dalje, nije mogao dalje, kao inspektorat. I ja dođem i gledam tu knjigu, vidim knjigama, sam nemam vremena, da tada nisam imao vremena, to čitam, tako da ja sam kasnije, ne mnoge stvari, najbitnije, ja sam paralelno čitao, ali sam čitao od koga? Od velikog Rusa, koji je proučio masoneriju, onu koju je skupio Stalin i njegova armija od Hitlera, pa napravio poseban tamo arhiv, KGB-a, tajni, i Oleg Platonov to izučavao. Nešto je prevedeno, ja sam doneo kad sam bio tamo pre 4 godine, koliko ima 2017, kad sam bio 2017. na Svetskom kongresu i bio s njim, Bog me udostojio da takne telo velikog svetitelja koga sam ja pomenuo u knjizi ovde, znači Aleksandra Nevskog, on ne Nevskog, tu sam govorio u Nevskoj lavri, Rusi su tražili, ali Aleksandra Svječkog, znači ja nisam imao predstavu, ni u snu, da ću ikad tu doći i da ću to uraditi. Ja sam vas malo preupozorio da pratite moje reči. Moj drugar je naučnik, fizičar i on ne izlazi iz toga. Ovo istoriju je lepo sredio fizički, ali dalje ne ide. Nije mu dato. Ne vidi on sad to. Šta je tad meni rekao pokojni Nenezić? Ja prelistam tu knjigu i kažem, a on ovako gleda, ja ne znam čoveka, nisam ga vidio, nisam vidio. Bradica nekaj tamo, šta li čovek gleda ovom knjigu? Koji čovek? Jer vi ste pisac? Aha, dobro, pozdravimo se, mi poznamo. I on meni ispriča, imao je, 7 dana je bio u komi,
infarkt neki i tako dalje, srce, tako po genetskoj patologiji, vratio se posle pokoju kasnije. I kažeš, ja verujem u Boga, ja sam video Boga, ali sam video nešto, ne znam zašto sam to video, Azovsko more. Pa ja kažem, zato što će masoni da naprave to što vi danas gledate. Bukvalno sam tako rekao pre 10 godina. A u ovoj knjižici je napisano nešto na tu temu, na buduće događaje, pre 12 godina, ovoj malo. Vidite, ovoj devojčici, malo, ja se malo prešalim, ova je sve devojka, stvarno zelana, sad treba da se udaje u svaku srpsku kuću, da uđe u svaku kulturnu, Evropu, ne znam da li više Evropa kulturna, sve šta bude. Znači, i ovakva naše devojčice su otišle u Rusiju, one su tamo u njihovim, ovo je, vidite, bio ovde ima simbolično, ovde je krst, Svetog Save, ovde je biblioteka, ovde je kao vožd bio i tako dalje, kao dalje, šta je bilo, ne znam. I ova knjiga je isto ovde i u njihovoj nacionalnoj biblioteci u San Petru. Žena koja nas predložila je tamo opet po Svetom Duhu, a sad ću pomenuti još jednog čoveka. Znači, je rekla knjiga Bomba protiv naših neprijatelja. Ja sam uspeo nekako kako dodavim u usta da se to malo prevede i tako dalje i oni su brzo to razumeli, što oni brzo razumeli Srbi teško, ništa ne razumeli. To je naša nesreća. A mi živimo na ovom svetom tlu, odakle su i oni krenuli. I Panarin, veliki sada filmu njihov, da kažem, poetolog, ali neki kao ideolog, on je 10 stranica od troje upisao njegovu knjigu. U hibridni rat. Oni traže svoj iskon. A Srbi još pita, jeste, nije, jeste, nije. A njihovi preci pre 100 godina ginuli tamo. To je meni bilo fascinantno. Ja sam ovu knjižicu napisao i prevode i dodatke i tako dalje, pre nego što sam video troje. Znači pre. Video sam je stvari, ali nisam bio na trđenu. Išao sam, ali nisam video na trđenu. Ipak sam nekako tačno sve napisao. Sad kad sam je video, sad je mene šala da pričam o bilo čemu. Video sam. I sa generalom Pantelićem, evo jedan general, ovde moj drug, doktor političkih nauka, ja samo navinjem politice, ja sam želeo to da radim i da spasam zemlju na taj način, uopšte nisam hteo da se bavim istorijom, pogotovo u ovom stavu. Ali šta se desilo? Pre nego što to reći, jedan čovek koji ovde nije prisutan, ali mi ćemo se sresti, doktor filozofije u penziji, po majci, i on je iz familije, odakle je Tesla na majka. Moji drugi je mene uvek gledao zašto Tesla, zašto Tesla. Ja znam da što je bila Tesla u ovoj prvi. Pošto sam ga opet kažem, nekad sanjao. Kad sam Deretić u Aranđelu dovodio, ima ovde u knjizi, vi niste uzeli slu, tamo sve ima kao simbol. I sve se po matrici simbola događa. Tesla je tako pronalazio i ovaj prolazak isto tako došao. Ja, sinulo mi je u glavi gde je, šta je, a ja još student. Šta ću sad? Nemam pojma ja sad u istoriju, vidim, znam ja da ne valja naša istorija, da ovaj, neću se baviti, kako ću ja sad? Treba mi 60 godina života, nemam. Ne znam jezike, nisam znao za njega, jer bundera, nikog živo. I polako, polako počeše da dolaze knjige, kad sam sa Mihajlom pokojnim Markovićem govorio, kažu, ja kažem, padaju knjige, kako padaju? Kažu, ne znam, ja kupim tačno ono što im treba. Počinje da ide Olga Luković, pa dalje, pa dalje, pa dalje, sve ide, evo vidite ovo, sve neki put. Tačno i znam u buduće šta će da bude. Dan, dva, tri, govor, slušam čoveka, ne otkrivam šta mi govore, ja sam ga već negde dobio. E sad, da li usnu, da li javi, ja ne znam. Šta se dalje događa? Kaže meni Miloš Mandić, ti si to dobio Svetog Duha. Dobro, modelatno jeste. Ali, kad smo ovo govorili o Srbijama, sad smo ovde kritikovali Srbe, ovi drugari moji, a pogotovo onaj treba, ja sam, imam jedan drugi tekst koji želim da on me malo opovrgava, ali će doći do toga da izađe to kao knjižica. On je meni rekao još 10 puta gore o Srbiji. I onda, kad, o istoriji, rekao ovo je kapitalna knjiga, sad smo prebili video, kapitalna knjiga, kako što mi ne znamo ništa se, oko 10%. Ma ne, kaže, 1%. E sad vidite šta, oni su napisali toliko, a mi su ih čitali. Svoje knjige tamo. U mojoj su, u jednoj sam video ove knjižari,
sakrili u gornji jedan ugao, pa stavili ispod, ispred tako. Ali ipak se ovde prodaje, vidim, prodaje se. Sad njihovim vino prodaje se. Tako će ljudi doći, sigurno. Zašto je ona ovakva? E sad ću... Izvini, samo da upadnem u jednu, pošto je zgodan trenutak, pošto si pomenuo knjige i prodaju tih knjiga. Ovde je Aleksandar Prijović iz izdavačke kuće Ganeša klub. Tako je. To je izdavačka kuća koja je izuzetno zaslužna, što je gomila naših knjiga objavljena i došla u dobroj tehničkoj opremi i postala dostupna čitaocima i mi, da kažem, pre ove epidemije na sajmu knjiga, jer su ljudi dolazili, dođe čovjek sa kolicima i puna kolica knjiga kupi, on mi izračuna i kaže, 18.000 i toliko dinara košta, on izvodi par i plati, mislim. Znači, jednostavno, ko hoće, on dođe, kupi knjige, ljudi čitaju, ima mnogo ljudi koji te stvari prate. Uglavnom, kogod je prelistao išto od tih knjiga, i Milutinovih, i Jarčevićevih, i Meretićevih, ovih i tako redom, on se sa time uglavnom odmah složi, jer vidi da to nije kvazi nauka kako ono spio. E sad ovi što ne čitaju, oni sve znaju i znaju da je to nenaučno, ali mislim... Objasnit ću, Bože su... E u svakom slučaju, Ganeša klub ima svoje prostorije u New Business Centru na Novom Beogradu. Oni imaju nekih trenutno 50-60 izdavanja raznih knjiga. Pretežno vezano za srpsku istoriju, tradiciju. Obnovili su, znači, i Milevića, i Simolukino Glazića, i Gopčevića, izdali su Ranku Kujić, Anteliju Srećkovića i tako dalje. Sve su to knjige koje mogu da se i, da kažem, preko interneta naruče. Ima ih i u nekoliko knjižara po Beogradu. Uglavnom smo mi pravili razne promocije, prodavali to u takvim prilikama, ova epidemija je napravila zbrku, ali hvala Bogu, izdavačka kuća je ostala i ovo je, da kažem, najava novih vremena, ova knjiga, kada očekujemo da će izaći još, jer je u poslednjih nekoliko meseci nekoliko knjiga već štampano i tako, tako da... Nadam se da će... Pobedit ćemo sigurno. Sad ću vrlo kako objasniti kako ćemo pobediti i šta se događa u akademiji. Dakle, godina 86. mog veka prethodnog. Ja sam student. Gospoda u akademiji, ja sam uvek pominjao i hteo da čak izbrišem imena, ali ja sam im pomenuo ovde, drže seriju predavanja, evo ga, profesor koji se borio za odbranu Kosova, vi ga svi znate, Smiljković, Milošević, tek došao, 86. tek je kasnije bilo 8. sedmica. Oni prave ovde, i evo ga jedan potpredsednik je tada bio, ovaj književnik, kako beše, on je onda pravio uvod, pa su oni napravili 5 predavanja, i prave laž, bajku, knjigu, da su Albanci potomci, još jednom to podlače, potomci, znači neromanizovani Iliri i Dardanci. A ne znaju šta su ni Iliri i Dardanci, iz njihova što oni pričaju, oni ne znaju šta su, ni kojim jezikom govore. Sva istorija, sva faktografija istorijska petoga vezuje Srbe i Iliri. Osim pre 100 godina, 150, ako kad je ovo napravljeno. Ma jedan Nemac je izmislio tu izmišljeno. Da mi idemo detalje, Dragane, molim te, ne možemo. Sad ljude imaju knjige, tvoje, ko, Želenka, čitaj moje. Samo da kažem meni u internu stvari. Ajde reci, pa odmah oko Albanaca da govorimo o tebi. Akademik Rašine, već koju godinu kasnije, rekao profesoru Đorđu Jankoviću da moraju da se prekine objavljivanje tog materijala u srpskim novinama, ja sam bio izašao urednik, zato što je prerano. A, prerano. A sad će biti prekasno. I onda su zabranili knjigu da bude literatura na Filozofskom fakultetu, a nekoliko godina kasnije taj fakultet je falsifikovao glasanje.
da bi čovjeka izbacili. Da, izbacili su to bili iz nastave i tako dalje, pa je, i ranije umro čovjek u srce, stradalo je tako dalje. U javnosti. I bili smo na sahrani, ja sam uveo... A zamislite, čovjeka koji je bio predsjednik Srpskog arheološkog društva su proglasili za kvazi arheologa, kvazi naučnika. Da. Ali samo molite, dozvolite, pa posle izvolite, pitajte koliko podužili smo nam. Ja sam mislio da to malo ide malo brže, ali eto, mnogo je materijala i nema se mnogo ni prilike, ovo pošto je snimanje. Ja sam uspeo da govorim 3-4 emisija, sve sam ovo rekao. Tako da, ali ne vredi na ovaj način. Ja mislim da će ona pobediti. Troja će pobediti. Ovo je tako pisano, ja razumem primjene zašto je ovako onako, da bi bilo što kraće, što je zbrovitije i da ljude pobudi. Samo da ima dovoljno dokaza da je Trojak tu, a onda oni neko uzme ovo i da uče dalje. Može se to u jednoj knjizi sve, ako ga hoće. Ako hoće neko, ako neće ne mora, dovoljno i to. Neka makar to zna. Neka Srbi makar to znaju. Kad kažeš Grku, Albancu, on učuti kad ovo dobi. Ja sam to već dao. Nema priče više. Ali sad, šta se desilo, kako smo mi prizvani ovde? Znači, oni tada seriju tih predavanja drže 20. maja do 5. juna 86. A ja tih dana, prošao sam jedan vrlo težak period u životu, strašan, i izašao iz toga i ja onda, kao što sam video poslije neki drugi istraživači koji su duboko ušli u neke tajne, da si, gde se to događa u životu, ja dobijem prosto kao neki nalog, priziv, da idem ja, da pišem, ja ću zamišljam, kad ja diplomiran, ja ću da uzmem te knjige, da interesuje me ko je ovde živeo pre nas, Srb, Slovena. Ja odem ceo dan, umjesto da spremam ispit, i odem ceo dan u biblioteku, u univerzitetsku i fakultetsku u Kragujevcu, što sam ja onako najstarije u liceju u srpskom, tamo, starije Beograda, kako što fakulteti ovde, ništa mi je ovo nije čudo. Cirkus, to je cirkus, nema šta. Ja cijel dan odvojim i napišem spisak. No, ja sam prezgubio, vidite, ja uopšte nisam, nikad nisam razmišljao da se bavim uopšte istorijom, starom pogotovo. Jesam bio upisao filozofiju i zato me profesor Mihajlo Marković voleo kada je video posle šta ja znam, šta sam već bio naučio iz marksističke, uopšte, filozofije i društvenih nauka, i pomoglo nam da imamo skupu akademiju, ali vidite šta se događa, oni to tada rade, tu lažnu knjigu, umjesto da pomognu svom rukovodstvu, znači da mu zariju nožilo u leđa. E tako su posle i radili, kad je obaran loše, kad menja sistem i tako dalje. Toliko je doprinos bio odbrani Kosova i do današnjeg dana. Mi smo pokušavali nešto vrlo teško ili išta, sad ću vam reći šta se događa. Dakle, ja ostajem, ništa se dalje ne bavim, treba diplomirati, raditi i tako dalje, u selu sreti. Meni dolazi ideja, ja ne mogu da setim tačnu godinu, 89. ili 90. gdje je Troja? Kako ću sad je to najbolje? Kad sam se zaposlio, dolaze knjige, Olga, Luku i sve ostalo i tako dalje. I ja počinjem da shvatam da ja treba tu da učim i da učim i da učim, da bi ja ovdje shvatio što je to, ja u prvom momentu ništa nisam, ljudi razumeo što se kaže. Apsolutno ništa, jer to je sve lažno, pisano, prajsovana knjiga, nema čovjek bavo pojma, niti šta je Trojanska država, ni šta je Trojanski kraj, niko živi nešto, ne zna ništa. Ja sam, ja mislim, da li sam ja normalan, da li moguće kad sam ja shvatio, ovo se vidi, će se pročitati Ilijade Odiseje. A evo, general Krasatović kaže da je bilo njegovi profesor koji su nešto tamo u tim krajima, što je bliže kada skadu, ljudi su za to već nešto povezivali, ja sam išao Nišić, pomenuo sam do čovjeka Jovovića, starog, ali nije bilo dovoljno, iako ljudi vide da je to tu, treba to dokazati. A ja to da dokažem nisam mogu dok se čitava slika istorije ne sredi, ne olažna, nego prava. Kako da nađem ljude koji se time bavaju? Olga Luković, onda dolazi Deretić, mi se povezujemo, da vam sad to ne pričam kako, i evo ide ono što kaže ova brda, istraživanja, knjiga i sve ostalo. I jako lako se ta slika formira. A ovo, zašto sam i stajao, on mi je jednom rekao zašto ja stojim i nisam napisao, pitanje Šiptara, Albanaca, navodni Albanaca, ne znam kada su Albanci, to kažu na zapadu, Albanci, Šiptari, sami sebe zovu Šiptari, Gozi zvao Šiptari, mi zvali Šiptari i oni su Šiptari. Ja sam tu stao. Pa da li su oni ovdje staroselioci? Da li su oni imaju stvarno neku vezu s ovim? Dok nismo imali taj skup, mi smo uspjeli, ja sam Mihajla Markovića pokojnog akademika, evo bio profesor tu, onda i još neki ljudi mu se onda pristupali kad smo imali,
taj skup u akademiji o poreklu Albanaca, Svečisti, šta je to? A vidite kako su oni lepo dali naslov, Albanci liri, odmah je veza. Mi smo post dali tom skup, to je bilo 2007. u 21. juna, svećam se, znači, Albanci lažni liri, i tu je, ja sam se bazirio, ja ne, nikom ne verujem, ne da li je to bio Deretić, Pera, Mika i tako dalje, osim je to ne interesuje. Ja upoređujem činjenici, istorijski naučni opti i ono šta što se događa, pa onda izvlači da li je to tačno. Ja verujem da je to teorija, upravo nije teorija, kafkarsko poreklo. Zna se, apsolutno, na osnovu izvora carskih istoričara, carskih pataliota, kako su oni došli, šta su došli. Naravno da današnji Albanci nisu samo Kafkarci. Da su oni pomešani sa Srbima, sa Cincara. Pa tamo imate Cincara pola, malte ne, pa Cincara. I kako sada akademik Garašanin izvodi zaključak, onda kako su oni to zaključili, da su oni od neromanizovanog stanovništva stali. A Cincari su domašali upravo tu, upravo je tu onaj glavni put za istok i tako da. A to je ludost. Ali nije ludost, to je ludost sa sistemom veleizdaje. Jer ta veleizdaja i dalje ostaje u akademiji i oni su pokušali, evo sad Dragan je to govorio, Jesenasa, ja imam ovdje i dao sam evo, generalu i nekim drugima, ne znam, nisam profesoru, jedan apel i opisao sam šta se desilo u Jesenasu, pokušali, pošto je umro Beretić i Jafračević i pa tako. Nema tu mnogo ljudi, evo ga ovaj mlađi čovek, istoričar, on je ovdje bio, Aleksandar Mitić, ne pisao, nije bilo se ove Srba Balkan. Ono što su oni već pisali, ali je sad on kao istoričar, eto, razlagao, ajde, ali nisu oni po formatu istoričar, evo on je istoričar. I vrlo lepo, izlaže, čak i ovo što je, neki verujemo je tačno, nije dovoljno dobro, ni ovaj, kako se zvao, ovaj, što je usupokojio, ja ni on dovoljno bio dobro analizirao šta se desio. Desio se jedan stravičan falsifikat. Nismo falsifikata, naravno, ali gore nego što je i on. Znači, to je 16. 17. vek, a možda već i u 15. počeli to da falsifikuju, da pišu, da dopisuju o Srbima. Tada, kad je uništena Srbija i radilo se uništenje Rusije kao danas. Poljaci ulaze u Moskvu, naravno, sada su Ukrajinu držaju sve živo. I onda neko odlučuje Germani i Vatikan, šta ćemo, brišemo to srpsko ime, rusko ime, ne postoje, to nema veze više. I tako i Mavror Dini ima naziv, on je radio tu knjizi, priredio kraljevstvo Slovena, a on govori o srpskim kraljima. Šta pričamo dalje? A da za djecu je to jasno, ne treba da budu odrasli ljudi. Mitić je uradio još jednu knjigu, Srbi, Goti, Sloveni. Znači, sve ono što je Deretić ispovedio i razlaže se, evo, i drugi su to pokušali da vide, da li je to tačno? I Deretić to izmislio, ja sam pitao Deretića, pa kako si ti ovo? Pa čekaj, kaže, ako da sam ja ludio, to neko mi kaže, vidim da si ti radio, meni je jasnije sad. Pa ako sam ja ludio, su 200 ovi pred mene bili ludi. Onda, Srbi u Grčkoj, vidite, pominjamo u Grčkoj. Ovo su hiljade naziva naši, geografskih mesta, sela, sve živa toponima, naša, oni to menjaju sad, tako gledaj, vremenu. Makedoniju kompletno, već ovamo, a sve dole do juga i tako da sad ne dužem to. Šta su oni, znači, pokušali? Posle svega ovo što je urađeno, masa knjiga, i na kraju ovo moje, koje je gospodin Radić pokušavao, znači, nije mogu ništa. Evo, sad sam mu pokazao, nekada sam ga vidio, tamo knjiga. I on inicirao u akademiji niz predavanja Jesenas, da ne gira nas, upravo ovo što pominje ova profesora Dragani, još niz, imam ja to zapisano sve, i on je bio, to je 5 predavanja koje ne giraju nas, ali 600 predavanja, vada je ovaj filolog koji je to i organizao, ne Loma, Loma je protiv nas, nema veze, daleko je ono genija, čak potiče iz mog sela, evo, sad mi je rekao i tako dalje, daleko je genija. U časti njegove neće govoriti. Lomino predavanje je bilo bezlično, ali ova gospođa je jedna ih je rastorila. Kako još je, Lazarević? Persida Lazarević. Video bilo, ona je 80 minuta najmanje govorila o Pavlu Soareću, pre 200 godina čovjek pisao što isto mi. Bukvalno isto kao Malinej, kao mi i tako da. I ona je rekla, to je potpuno naučno urađeno i kamo sreće da je naša nauka krenula tim putem. On je umro 819.
a napisao studiju koja stoji u akademiji, potvrdio mi je Krestić, ja sam odlučio s njim već 20 godina, koji stoji na italijanskom, a njegova studija tu. I niko je ne prevodi. Kao i ovoga Ataliota o Šipterinu. Postoji na taj njegov spis na grčkom i španskom. A što će Srbima da znaju ko su Šipteri? I mi moramo, da li smo mi fizičari, pravnici, ne znam, ostali, evo, čovjek istražuje istoriju, tako da je da se bavimo im. Ja nikad nisam mislio da se bavim im. Pa da neko pre mene treba da je troj. Nije mogu, zbog, ajde razumijem sad, zašto? Profesor Listanović je doktorirao na Sorboni, magistrirao ovde u Zagrebu, bar pominje se Zagreb. Evo ga čovjek koji mi je donao kartu, imao u knjizi tamo, ja kad sam prvo knjige pisao, ja nisam znao da postoji karta venecijanska 1690. Evo čovjek sedi, Aleksandar tu pre nama, dobio je iz velikog zbornika kartografskog tamo u Zagrebu, znači Bakrves, Monte Trojani, Trojanske planine su prokleti. Pa napisano, venecijanci se pisao u to vreme kad su oni falsifikovali ovo i tako da. Zamislite koji su to falsifikati. Profesor Listanović je znači magistrirao u Zagrebu i još jednom na Sorboni pa doktorirao na Sorboni. I 40 godina izučavao kretanje Odiseja i kaže, pre svim unitretna sveta mogu onda brani. Mi smo zajedno nastupali u Špaljevu, ljudi su čekali u redu knjižnicu ovu moju i tako njegu tako. Moram i ovo da kažem, izdavač ove knjige, ja sam ga odveo, ja sam našao to njegov spis i tako dalje, ne treba ono objaviti, to ne ni sliku, ni nikakvu promociju. Gospodin Vesna Pešić, i meni isto. Bila je promocija, sve se ovo simbolično. Znači, moja je bila promocija, ja sam zamolio tamo u vojski, domu vojske, domu armije, 2009. Bili smo, evo, Dragan, pokojni profesor, ja, evo sada ovde, ne znam, još neki stan, ali ovo je simbolično, samo govorim dalje. Ovo već u Petrogradu, što bi se rekao kako smo prošli, evo, po Svetom Duhu smo prošli. Ja sam dao ovu knjigu ženi koja nas je odmah predložila, koja je shvatila to i kazala, ovo je knjiga bomba protiv naših neprijatelja. Jeste sve jasno? Da li mi to hoćemo da verujemo da smo mi to što jesmo? To je drugo pitanje. Ne moramo mi. Grci, vidite, prisvajaju isto, oni su naučili Šiptare da rade to što rade. I oni to rade i danas, niko ih ne dira. Prisvojili su imena, znači jezik ne daju Srbi u Makedoniji, ne daju pismo, ne daju veru, sve živo. Vrše asimilaciju, isto to radi živo. I sad, ko su Šiptari? Pa najvećim delom sam asimilovani Srbi. To je Šumilović dođivao po Kosovu, on zove, o Bujanovcu, to se zna, oni čak i te krajeve. A ja sam bio u vojci, skoro izlazim gore, kako su ovde Šiptar sve strane, ovo shvatim. Ja pogledam ovde u akademiji, pre 100 godina akademija radila, sve vidi Srbi, sad malo muslimani tamo, ništa nije bilo drugo. I mi imamo uvek sa našeg Abazovića i ostalo, kaže Šiptar je čovjek musliman. Ali to rade, jedan razgledan posmetraš ljude, da ne postoji uopšte neki intelektualac. Danas mi je jedan čovjek rekao, vojnik, nema pameti Srbi, nema intelektualac. Nikog ništa ne interesuje, samo njegov. I ništa dalje, ko je, šta je, kako, nijednom narodu se ne dozvoljava da se cepa. Naša nauka i naša crkva dozvoljava da se cepa. Ja sam dao, znači, apel taj svuda, i patrijaši, i akademiji, i drugima, i jedno kratko pisanice, i odnao sada knjigu, jednu grupu knjiga koju sam odabrao, naravno i ovo, kopirano, Patrijaku, što akademije, evo ja Dragan smo bili kod predsednika akademije, umrla nastala i svađa među njima, a ja sam bio bilo, baš prije, ja sam kupio te knjige, i on je meni rekao, posle ti predavanja, pa ne, nije, a ja kažem, pa ovde akademija je tako tvrdila su Šiptari to, pa ne, nije, ja sam s Mihajlom koji ispregao to što sam mogu, pa donesite, i onda kopiram, samo donesem, došlo na pečat. I danas sam to čovjek povedao, mislim da se šalim, da znaju ovo nego tada. Odnosan je knjige i oduševljeni su. Krestić oduševljen, oduševljeni su neki drugi filozofi. Znači, pa evo kratko, znači, ovi su završili, ti naši zvanični istoričari, znači kvazi istoričari ili uopšte naučnici su završili priču. Oni mogu sada štampaju taj zbornik, recimo kao ovakav, što hteli su nas da eliminišu, a sami sebe su eliminisali. I ako objavi ta pet i ova koja ovo negira, to nula. Završimo. Ovo ostaje naše i to se prihvata i ovde i u svetu. Eto, to je tako. Što se tiče, znači,
ovoga, rekao sam oko Šiptara, porekla. Ja sam prihvatio, nije ovde u pitanju Deretićeva, ali su drugi su tu izvori razni, Deretić je samo uzeo to i tako uobličio u ovom svom iskazu u akademiji. Ne znam šta to leva o tome, niko nije dublje istraživo, a to ne može taj istorijski da se zaobiđe, čak i ovi znači to navode taj izvor. Ali ne prihvataju, jer ne moraju oni da budu staroseljevci, što Germani rekao. I kako su sad ti govorili, znači šiptarski su govorili Iliri, ma ne ljudi, pa vidite kako je, Ilirija dobila ime po Ilionu, znači tom gradu kao što su Rimljani dobili po Rimu, za Boga. Pa mi smo, ovo je sve tačno što je gospodin govorio, ja sam samo malo naglasio to, da na ovaj, kako zove, Eneja i tako dalje, i od, jer u jednom nekim, neko stihova ili adice o tome govori kako je Bog odlučio da je nemao potomstvo posle vlada. I tako je bilo. Ako je to ta legenda tačno razumio Rima, Rimljani vlada imamo predaju, osim se prvi i drugi Rim, a drugi Rim osnovimo mi. Naši care, Konstantin i ostalo. I vladaju. Stotinama godina. I vera se raširi ovdje. Sve tačno. I Moskva nastaje Moskva. I evo Moskva treba da nas brani, nas štiti sada. I ćemo svi nestati. I nestane. Ko ostupi od Moskve, on je završio priču. To je Sveti Petar Sretinski znao. Pa sad smo, jesmo li mi pametniji od naših predaka? Od naših predaka, od naših mudri, Sveti Petar, ajde, neko rekao Sveti Petar, ja ne mislim da baš Sveti Njegoš je pokušao da prepeva na Ilijadu, malo je uspeo, nimao vremena. A onda Jačević, ja mog pomenuo Jačevića, bih zaboravio, Jačević kad je video ovu knjižicu i pročito Ilijadu, i on čito to. On onda vidi, to je tačno, i onda se zaprepasti, piše jednu malu knjižnicu, Bogovi zbore i srpski, pa onda vrši prepev na deseterac ili jade, Odiseje, Eneide i Rgvede. Da mislite, što stoji? Znači, mi smo nacrtali i Srbima i civilizaciji, gde je, šta je, otprilike. Ne otprilike, to je sve tačno. Pogotovo ima Dragan jednu divnu knjigu, ovo je zaista ovo čemu najviše volim, to je ta istorija duboka i tako dalje. Znači taj period. Sve ovo što je pominjeno, sve on to pravi. A ovde što se tiče, znači to je, ona je tu. I ne može da se smisli niko, nigde, nikad. Ništa ne može tu da smisli. Može da se dodaje, piše i tako dalje. I mi treba da počnemo da učimo. Rusima ipak malo uče. I neki drugi. E sad, šta je još problem? Ja ću reći. I ovim mogu i da završim, neću da odgovorim, pa vi pitajte. Problem je ideologija srpstva, to priznaju istoričari. Ideologija naše crkve, hrišćanske crkve, pravoslavne crkve. Jedan istraživač, u stvari nije on istraživač, on je i teolog i jedan Rus, Nikolaj Somin, ovo je preveo Vlada Hršćanin, moj prijatelj, ovo je jedan zbornik njihovih političkih stavova i ošte razmišljanja kuda, šta je, kako. On pravi ovde analizu i utvrđuje dve stvari, jednu od njih ja nisam znao, dvi zapravo nisam znao. Kako je u svakoj liturgiji se Sveti Jovan Zlatogust pominje? Ko je on? Arhijepiskop Konstantinopolja. Četvrtom veku, posle do Nikole i tako dalje. On propagira socijalizam, komunizam, pa za socijalizam. A Sveti Simeon, ovi bogoslav u 10. veku, bukvalno faktički komunizam. Je li apostoli to propagirao, je Gospod to propagirao? Nisu gonili hrišćane sam zato što su oni krstili i što nisu poštovali te bogove i tako dalje, ubijali. Ne pre svega zbog toga, nego zato što su imali socijalne stavove tako. Znači, pogled na svet koji je rušio sistem Rimske imperije rukovlasništva. I onda govori se ovde o najvećem grehu čovečanstva, a to je mamonizam. Ne možete vi uzeti bukvalno, znači, kapitolička ideologija masonska, antihrišćanska. Uzmete i masonsku i kapitolička ideologija. I zato niko faktički dublje ne interese, ili malo interese, i u crkvi, istorija, niko ne sme ništa. Možda i ja ne sigurno da mislim da sam bio istoričar, da sam negdje zvanično, da ja trpim posledicu ovakvom poslu, svašta, da ne pričam šta, ali iz moje ove pozicije ne mogu mi ništa. Radić je pokušao malo nešto dodati, nešto malo istraga, hvala, zato sam dao jednom drugu, neću da vam nekako pokazao sam. I nema veze sad, ti nacrtajte mi gde je, šta je? A ja sam rekao upravo ovom ljubiku, ja kažem, profesore, on je oduševljen kada je dobio knjigu, kažem, to je tako, vi pišite sad šta hoćete.
nije više moja odgovornost za budućnost srpstva, znači na planu istorije i tako dalje, nemam političku vlast, ja sam ih sve obavestio to. I dao i knjigi, i kupovo, i nosili i tako dalje. I nemam ni crkvi. Mi čekamo sad da će nas patrijarh primiti, možda hoćemo, znači nemam, kako hoće, ja sam miran. U akademiji oni više nemaju šta, neka to šta, znaš, idu naše knjige. I ja ću samo da forsiram i da pričam, znači ovde god bude mogao, i vidim, hvala Bogu, počeli su da se kupuju. Ne mogu da ih sakriju, vidim ljudi kad vide, verovatno ih to tangira. Ima, ja mogu da nam pokoću, nikakav problem. Znači, to je, eto, u najkraćim crtama, hvala vama, najista da pažnji, šta god hoćete, pitajte me prošlost koliko mogu, mislim, ne bi dalje ovo obrazlagao sve. Ja, mi imamo ideju, ako Bog da, evo, on se bavi umetom, da se to nešto snimi, ako možemo sve, i ovde od Vinče, pa tamo, i ljudi ne znaju, on je, recimo, snimali film tamo, skratu, ko zna da je to predstavnica srpska? Pa mi smo zaboravili i Kosovo i kaže, ljudi, ti su slušati ljubav, to kaže, izgubljeno. A niko ne gleda proročanstvo šta kaže, koje se ostvaruje, decima, ja sam sad čuo kao ljudi, ma ne ostvaruje se kako, nije sad izbio rat svetski. Ne ostvaruje se Kremansko, jer tamo piše, pobići ljudi. Pa ljudi, nije sad, sutra se to sprema, ovo do sad sve izvršeno. Znači, to je totalno nepismen narod. Nepismeno, čak i neću o političkom rukovodstvu, i nisam upozorio. Nemoj da nam vidiš narod dobar, jel? Ma ne. Crkva. Crkva se raspoledila, pola u NATO. Molim lepo, ko je odveo tamo ljudi u NATO? Sukob NATO-a i hrišćanstva, pravoslavlja, da li je to Rusija i ostali, je neminovan i on se brzo bliži. Ja o tome neću da govorim. Ostavi to za drugo. I mi ne završavamo. Jer sad da koristimo vreme da mi ovo naučimo i da poživimo što možemo sa mogu ja sam ovo, izvoli, nisam ovo što rekao. Izvoli. Da malo budem džavo u drugu. Da, ovde ima jedan veći problem, a to što ovde sad trenutno nisu dve strane zaračene. Indoevropska civilizacija, potomci Rimčana zadrže 90% nuklearnog arsenala na planetu. Od Portugalije do Bangladeša, to je skoro isti narod. Na nama je ogromna odgovornost jer mi smo ostali u kolevci. Tako da, mi smo čak dužni jednima i drugima da ih mirimo. A šta imamo? Imamo situaciju da nije samo zaostala jedan deo nauke na zapadu, naprotiv, čak nam zapadna nauka više pomaže nego naša, mi imamo zaostalo s našim nauke i druge slovenske humanističke nauke. Tako je, ima i toga. Nismo čuli. Mogu sad da malo... Ja mogu da dovršim rečenicu. Pa ajte, završite, ali dugo ajte, završite. Pa ja ne znam. Da krenemo sa pitanjima. Mi držimo ovde. Pa znam, ali ajte. Dobro, imamo zaostalost humanističkih nauka u celom slovenskom svetu i on je vrlo opasan i on delimično generiše današnju svetsku krizu. A to da su svi tamo naučnici, kod da su bez Mihajlova isti, nisu svi isti i kamo sreće da su svi kao Loma napisali i uradili, on nije stručnjak za autoktonizam. On je stručnjak za klasičnu biologiju i paleolingvistiku. A ovo još nije do kraja dokazano. Ovo je briljantna hipoteza, mi ovdje imamo puno rada sa drugim kolegom iz Evrope. Pa dobro, kako će... Ja sam upravo htio to da pitam zub običnog čoveka. Pitaj, zub običnog čoveka. Da li postoji neko arheološko otkriće ili neki dokaz materijalni, naučni, vezano za ovo što pričate? Šta kažu Albanci vezano za ovo? Jer njima bi isto odgovaralo da je skadar tamo gde jeste troje. Ja nisam, evo odmah. Zašto ne stupite u kontakt sa Albancima pa da vidimo da zajednički istraži se, jer i njima bi odgovaralo da dođe do toga kriča. Znači, Albanci su, Albancima je servirana teorija... Politički, ekonomski i sve ostalo. Albancima je servirana teorija o tome da su oni Iliri, vrlo mali broj njihovih, da kažem, obrazovanih ljudi se primio na to i proboje i vrlo brzo su shvatili da tu nema osnova. Tako da Albanci uopšte ne zastupaju tu priču da su oni Iliri. I da mogu biti Trojanci. Da su Trojanci Iliri, tu nema dileme, mislim, po milion drugih osnova. Poreklo Albanaca
je manje više i poznato, samo treba da se prouči. I ono što je suština, današnji specijalno Šiptari na Kosovu i Metohiji imaju možda 2% onih izvorne albanske krvi iz Albanije, oni su mahom srpskog porekla asimilirani u velikoj meri u poslednjih veka. Da, da. Mislim, što možete kažete sa Albanci u Albaniji? Albanci iz Albanije ne postoje. Ako čitate Milojevića, ako čitate, kako se zove ovaj Rus koji je bio... Ne, Ljosov, nego ovi što je imao knjigu, on je bio konzum ruski. To je stara Srbija. Albanci vode poreklo sa Kavkaza. I oni su u plemenima naseljeni bili. Moj najbolji drug je Šiptar. Njegova žena je iz Prespe. On je sa... kako se zove taj deo? Gde god da su bili, u kojim mestima, oni se nisu međusobno razumevali. Zato što su pričali različite jezike. Znači, njihov Skenderbeg, koji nije Skenderbeg, nego je Iskender, je Kučkog porekla. Kučki imaju dokumentaciju koju niko nije otišao da analizira i da napravi knjigu o Đuređu Kastrioti. A postoje dokumentovane, ja sam dobila dokumentaciju od Kuče, jer ja sam iz Kuče. Idite u Kuče, dobit ćete dokumentaciju i napišite jednu zvaničnu knjigu o takozvanom Skenderbegu. Obradili smo Deretić i ja to pitanje na nekoliko mesta i da ste ukazivanjima na literaturu i tako dalje. Mora njima da se skine taj Skenderbeg koji je navodno napravio van, jer nije tačno. Evo, znate kada se... Ako mogu samo da kažem, stanje nauke, pošto sam ja bio na lokaliteti, utvrdio sam stanje ekološke istraživanja u Skadarskom području, ne, nedavno. Znači, postavljeno je konkretno pitanje, nek se konkretno odgovori bez Skenderbeta. Poenta je da većina perioda koji se tiče ove knjige uopšte nije iskopana u Albaniji. I sve kolege koje sam dole sreo, ja procenjujem da bi bile vrlo sreće da se napravi neki pan-balkanski projekat. I nebitna je etička atribucija i da mi vidimo je li ovo tačno ili nije. A taj svet je dole u još gori situaciji nego mi ovde i ne bih ja to mnogo mešao sa situacijom na Kosovu. Jer da vam kažem da malo sam se više bavio Kosovom. Ja sam iz stare Kosova, iz Prištevačke porodice. Dobro, Albanci na Kosovu, kad pogledate po opštinama i po područjima, vidjet ćete etničku i genetsku razliku u odnosu na delove Albanije. Ali to sad nije priča. Priča je o tome da Balkan nestaje, da u sledećem talasu velike seobe svi možemo otići i da je sad potrebno ove hipoteze sad ići i dokazati svoj po svoj, jer... Dok svaki podatak nije proverljiv od trećeg lica, to nije nauka, to je hipoteza. Severna Albanija je 10 puta manje izraživana nego južna Albanija. I otprilike izraživana oko Crne Gore. A onda vi razmislite zašto je to. Samo ne vidite ovde da nešto dodam, ne, odmah ću. U čemu je stvar? Nemoguće je ništa, možete da kopate. Ja sam to razgovarao, patite, oni našu knjigu Aleksandra Stimčevića prevode da su oni porekla, da sam našao to u Tirani, prevedenu samo knjigu. Znači našu knjigu da su oni potom da sili. Kad sam pokazao vodiču koji je u majici Srbin, čute automatski. Prestao s tom pričom. Drugo, oko troje, ja se izvinjam, izvolite, istražujte 1000 godina. Nemam ništa protiv toga. Ako nije dovoljno istražio, znači profesor Istanović kreta je Odiseja, a 9 mesta on kreće ispod troje, to ne je nikakav argument, ok. Ako se ovo nešto ne slaže, i to dokažete, ja sam imao Ilijadu, to je karta. Šta sad još tu treba da se odredi? Mesto, lokacija. A da li ćemo mi naći trojansko blago? Ne, verujem. Nema. I ovo su slojevi vekovi, 1000 godina posle bili. Pa
tvrđava stoji ista otprilike onakva kako je bilo u to vreme. Ali ima arheoloških slojeva koji će dokazati garantovano kontinuitet i vezu sa gvozdenim i bakarnim dobom sa Balkana, sa širokih prostora. Ja bih htjela da se zahvalim gospodinu Jačinoviću za ovu divnu knjigu. Ja je vrlo dugo čekam i idem jako brzo da je pročitam. Zašto? Zato što pratim šta gospodin radi i vas pratim i gospodina i Mitića pratim. I ja trenutno pišem knjigu Srb, sa B, Srpski Dubrovnik i zaleđe. Tako je. Samo Srb. Tako je, Srb. Ali to nije knjiga koja će izazvati bilo kakve polemike u smislu da me ubiju Hrvati, neka izvole, ne plašim se, nego ja dokazujem na osnovu demografske populacije uopšte poreklo Srba. Ne samo pravoslavaca, jer Srbi su bili i pre pravoslavlja Srbi, i na svim tim lokalitetima to dokazujem kroz njihovo poreklo, duboko, znači, do znači, onog koliko su pamtile te njihove nove generacije, preko njihovih hramova koji su jako uništavani, dati katolicima na veroispovest da provode, ali nije to toliko bitno. Koliko je bitno, koliko je to u našem narodu zaboravljeno. Tako je. Ja se zbog toga zaista zahvaljujem gospodinu Jačimoviću i znam pouzdano, pošto živim u Rusiji već 16 godina, koliko je on tamo cenjen i svi vi, mnogo više nego u Srbiji. Ovo je jedna kritika našem narodu, zato što mi ne volimo svoga brata, svoga druga, svoga komšiju, ako je on pametniji od nas. Ja ću vrlo rado da priznam da ste pametniji od mene i da ću da nešto naučim od vas. A to kod nas ljudi ne žele. Zbog toga ste osporavani. Mi smo bili zajedno na silnim predavanjima, znate, i kod Radića, i Lome, i Vuksanovića, i tako dalje. Mogu da vam kažem jednu strašnu stvar. Ja sam napisala knjigu Nebeske heroine sveta, pošto sam iz avijacije, o ženama pilotima celoga sveta, i oni moju knjigu nisu dali da ja potpišem, koja će se nalaziti u SANU. Ja sam rekla zašto? Vrlo me interesuje. Ako ja nekome dajem knjigu, ja želim da to moj potpis bude na toj knjizi. Oni su rekli, znate, to nije običaj. Ja sam rekla, onda mi vratite moju knjigu. Ja ne želim da gubim svoju vertikalu i svoju, znači, duhovnost. Ja sam ugradila od sebe, 10 godina sam tu knjigu pisala. I pored ostalog, pisala sam o dupljajskim kolicima. Naš narod ništa neće da zna. Ne zna, nego neće da zna. Evo ih, oni su u Muzeju Beograda. Niko se nije zapitao koje su to ptice, da li guske, da li labudovi, zašto je ta figura u ženskoj odeći, znate da je ona, tako je, bravo, zato, ona je u ženskoj odeći, ali to ne određuje pol, nego je to majka, to je majka zemlja, u to se niko nije uspeo da, znate, zamisli, ja u toj svojoj knjizi i o tome pišem, i pišem i o suncu, i tako, ja sam osetila da se oni plaše moje knjige. Da li razumete? Ja sam rekla, molim vas, dajte mi knjigu nazad, ne želim da nešto namećem nekome ko neće da ima. O ruskinjama pilotima, nije to dobro. I o ruskinjama pilotima. I još hoću nešto da vam kažem, molim vas, vrlo je važno da se ne odustaje. Svaki segment nauke treba da rade oni ljudi koji zato imaju smisla, fakta. Istoričar ne sme da piše subjektivno, on mora da piše objektivno i mi sami znamo, bez tri istorijska izvora ne možete da govorite, da tačno govorite. Možete da kažete, da pretpostavljate. Možete da polemišete sa nekim koji je rekao ovako ili vam se dopada ili ne dopada i carstvo Slovena i tako dalje. Ali ovo što čovjek hoće da nam pokaže ovom knjigom, ja lično mislim da je to temeljno i da nastave novije ljudi, nove generacije, što je predložio gospodin Antić, nova pametna deca da idu na lice mesta. Vi znate Kaplana Burovića, čovjeka koji je upravo nastradao dokazujući ono što mi svi znamo što se tiče Šiptara. Ja ne mogu da ih nazovem Albancima. Albanci su nešto drugo. To su dva naroda. Dve rečenice. Ovaj pomenuti, koji nije pristojan, ali ja ga jako cenim, smiren filozof, filozofi mogu biti jako umni ljudi,
Ne treba da ih pocenjujem. Ja sam... On je rekao meni ovako, nije pročitao, nije ranije kopije čitao, nije ovo sad novo. Kaže, treba da piše to, a treba da piše i budućnost. Ja kažem, mislim, to je bacilo, da me drugi kritikuju. Ali znači, ja hoću vas da odbranim. Niste me razumeli. Razumeo sam ja vas. Gospodin Antić je rekao da ste vi romantik i pesnik. Ma dobro, on ne poznaje mene, ja sam se šalio. Čekajte, samo malo. Nije to šteta. Malo me zna. Svaka nauka... Molim, on se nije družio sa društvenim naučnicima. Svaka nauka nam je potrebna. Svaka nauka. A ja bih državu dala samo da je vode inženjer. Znate zašto? Zato što oni ne prodaju maglu u kockicama i izvode na Aljasku, nego kažu tačno gde boli. Znate, svi ostali malo to ulepšavaju. Ali, ako se bave ljudi ovakvim stvarima, onda treba da slušaju i inženjere, i da budu malo i filozofi, i istoričari, i pesnici, i iskoristite ovog divnog čoveka, meni se jako dopalo njegovo izlaganje, vrlo je konkretan, i dajte da se napravi upravo taj neki, ajde nazovimo ga okrugli sto, svi ćemo ići, evo ja ću ovo. Da se napravi, da se snimi. Ovo je, samo što treba, ovo je dobra ideja, trebalo bi nešto po ugledu na ovo što je Mihajlo Marković organizacija 2007. Da napravimo jedan o Srbima uopšte. Koji bi se zvao, tako. Koji bi bio posvećen istoriji Srba i poreklu Srba, znači da ga osvetlimo sa gledišta svih mogućih nauka koje mogu da daju argumente.